Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će upropastiti, napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome nude prosti? Za preplatu! Molim, kada ga bude on napravljen, ga nosi, brat! Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sinopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast, nek bude, ako u sinopsisu ne vidim i ne pročitam. Ma ta dela. Bespilotnog vazduhoplova. Ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno. Sedi. Braćo i sestre, nije smešno. To su činjenice. Smejte se vi. Ja i želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Dobar dan, poštovani slušaoci Radija Snaga Naroda, pomaže Bog, dobrodošli u emisiju Ženska snaga. Malo kasnimo, ali naravno nikad voditelji nisu krivi. Semafori krivi, dobar dan i od mene. Ne, tu je sa nama je naravno Ženska snaga, pa to se podrazumeva da je tu i Vesna Vejzović sa mnom u studiju. Radimo zajedno, onako kako radimo svake srede. U ovom terminu, dakle, tu je Vesna Vejzović, moje ime Jasmina Bukva, tu je i Sale Ilić. Dakle, ženska snaga s ove strane, a odande muška podrška, pa ne može nam niko ništa. Još da nam, za svaki slučaj, tu je i Putin. Da nema Putina. Da nema Putina. Gde bi nas bilo? Gde bi nas bilo? Da li bi nas bilo? Da li bi nas bilo? Kaže, Putin ne da Srbiju, Bosnu, Crnu Goru i Makedoniju. Bog na nebu, Putin na zemlji. Putin na zemlji. Pa malo smo baš konstatovali dok išla špica da nije Putina, Srbi bi morali Bogu da se obraćaju za ovu zaštitu. Da. Ovako, dobro, tu je Putin, šta ćemo. I malo ima ovih, gledamo ove naslovne strane, čisto da vidimo šta je to što se nije desilo u Srbiji. Isto nije bitno da znamo. Pa nema ništa bitno. Nešto da. Ovaj nema ništa nebitno. Pogotovo gluposti. Pogotovo što više gluposti znamo, da. Ono dan nam je ispunjeno. Da, dan nam je ispunjeno i znamo zašto smo se budili jutros. Jer ti jedna, znaš koje... Ne, glupost. Malo pročitam. Neki momak iz Stare Pazove. Upalo mu je u kuću nekolicina ljudi i krenuli da ga maltretiraju, njega, porodicu, njegovu trudnu sestru i sa sve pištoljima su došli, jel te? I ovaj, komšija je zvao policiju, došla je policija, oni su privedeni, međutim, uhapšen je taj momak koga su maltretirali i od svih njih on je jedini dobio nanognicu. I sad ga... Što nije sve da branio, teo da zaštiti porodicu ili tako nešto. Da, a pa to je zločin u Srbiji, nije smio to da radi. Pa normalno. Nema kad vam upadne neku u kuću. E, ti imaš onaj luk i strelu, pričala si za slučaj. Da. To napravila. Ja imam bajonet, duše nije oštren skoro. Tvarno? Da, držim ga na... Da mi bude pri ruci. Pa ja ću tako kad... Zamisli, izađem u novinama, upao provalnika, ja ga napala tiganju, pa stvarno blam živi ovako. Pa evo ima onaj primer, ljudi su bili na njivi, radili, kuća im je tu negde u blizini i došli su u provalnici. Valjda je žena ili muž, neko od njih krenuo da nešto do kuće i videli su šta se dešava, uhvatili i zatvorili ih u kuću i policija je digla krivične prijave protiv njih zbog nezakonitog lišavanja slobode. Da, da.
Zato je znam jedan moj prijatelj u pokoju komšije koji je maltretirao ženu, on karatista, znao je da ga bezbedno savlada i veže i odvede u policiju, ovo ga puste, a on je dobio mesec dana na padinjaku. Pa da. Ženi spasao život komšinici. Totalno ludi zakon. Da. Ali dobro, dolazi to vreme, mi moramo da znamo kako se ponašamo kad nam neki nasilnik upadne u kuću. Ja ne smijem uopšte ni da zamislim šta će biti onog trenutka kada se... Kada dođe do one realizacije onog IPAP sporazuma gde svaki NATO vojnik može opšteno da nam uđe u kuću. Zar to nije realizacija? Ako mi ne možemo od ovih domaćih lopova, kriminalaca i koje čega da se odbranimo, nego ono jedino što možemo jeste da im ponudimo kafu, mi kažemo im gde se nalazi neka, eto, dragocenost koja im treba, ili ona, ajde, stucite me ako već morate. Ako mora, ali prvo popite kafu. Biti, da, kako će tek biti kad budu došli, kad bude se sprovela ta, A očigledno je da to vreme dolazi, jer je sve više ovako... Vidna okupacija, ovo je još uvek... Tiha, nevidljiva. To je ta meka sila što ovde nameće. E, sad nas sa tim takvim stvarima, kao što je ova dva primjera što smo pomenuli, a ima ih bezbroj, samo navikavaju na to šta će da nam se desi kad dođu. Ono kad ti upadnu, ti kažeš, o, evo, stigli su i kod mene, sasvim normalno. Dokle da ja čekam. Da, strašno. Strašno, strašno, a evo, ova dvojica su, vidiš ovu slikicu, baš onako karikaturalni likovi. Ti deluju onako... Kao da ih je neko unajmio za statiste, ove Jeremić i ovaj Janković. Čak se i prezivaju slično. Jeremić, Janković. Nekako mi je sve to smešno. Ovo Janković više ne zna gde udara, očigledno. A očigledno da je njega baš mnogo izmestilo ono Informeru, ona hajka što je bila na njega, nazovi hajka, ne znam da li je bila hajka. Pa jeste hajka sad, da li je opravdana. Na koga? Pošto je bila na obojicu. Na ovog Jeremića. Na Jankovića. Na Jankovića. On se od tad ponaša onako kao kako se usuđujete meni, vi, tako nešto. Da. Ali mora da ima nekoga iza sebe. Ja verujem da ima, sigurno ima nekoga iza sebe. Pa valjda ovi iz SPS-a. Čim on osjeća. Oni njega povezuju sa Amerikancima, kao da je ovde potrebno da Amerikanci nešto reaguju. Ja mislim da je on bio u SPS-u prvo. On je kod njih nešto štitio. Valjda je kod Jula bio, jel? I bio je kod Jula. Pa ko nije bio kod Jula? Ko nije bio kod Jula, taj danas ne postoji, mislim, da se ne igra, da se ne ovako. A ovaj Jeremić već, evo, kaže sad mu ženu, vraća na televiziju. Dolazi nam Karić. Da, Karić. I onda će biti, samo fali onaj Šećerovski, ne znam šta se je dogodilo s tim čovekom dalje žive. Da, zar nije umro? Je li umro Šećerovski? Pa zato se ovo opustilo sad. Svi bi sada budu Šećerovski. Pazi ti, oni su, znači, protiv ovog Dinkića, što je vođena ta istraga, odustali su. Od Karića isto. Ovog Subotića je... Šta je zastareo slučaj, znači, ima bezbroj, znači, može da samo da se niše. Da nađemo nekog koga su osudili. Pa nema nikoga. Nema nikoga. Pa čitam, u Kini je 10.000 funkcionera zbog korupcije streljano. Da. A kod nas nije nikoga. Svi su nagrađeni još više. A i nema blaže kazne. Kod nas se bukvalno kažnjavaju samo babe i dede. Evo si videla ono babu. Na pijaci, baba i deda neki. I kažnjavaju se zbog psovki. Šta, nepristojni su bili na pijaci? Ne, pa to je ono naš što su uhapsili onog momka što je psovao Vučića. Pa ispalo ko da mu je pretio, otko znam. Da. Pa jeste to psovka. Mislim, ne bija se tako. A ova baba što su joj tražili, i sad kažu neki je... anonimni dobrotvor uplati onih 10.000 kazne. I sad zamisli ti tu situaciju. Da nije George Michael. Verovatno. A onaj što se... Srbija još plače. Da, da. Srbija u suzama, to se zove. Umro George Michael. E sad, da li se predozirao? Ili je iz nekog pederluka navuko nešto, ne znam, ali... Kaže, velika je to tragedija. Filantrop da umre od droge ili sidemo. Ili nisi to videla. Pa onda onako dirljivo objašnjavaju kako je on patio kad mu je onaj partner umro, zamislite. I ovo Srbi plaču, tako šta da radimo. Izgubi smo. Mislim, ovaj orkestar Aleksandrova, to je smešno. Oni su
bukvalno jedva dočekali da pandan to i tragediji stave, da ne bude kako sad Srbija oplakuje možda neki... Možda je namerno umro. Možda je ovaj namerno umro, pa da. Svejedno ti je sad ili posle, i na tom si putu. Da, evo, predložili su da se na migovima, migovi od Rusije koje smo dobili, u stvari nema, to je s tim. Ne, to su oni studenti. su predložili da se park zove po... Da. Ovom, pa da, ja sam to komentarisala, da meni taj park sve više liči na neku slobodnu teritoricu. Sve što je rusko, aj tu da zdudamo u tih, koliko da, ima tamo da, kvadrata. Da. Pa nije ono baš neki park veliki. Tu, ja mislim da to misle na onaj plato oko spomenika. Zelena oaza. Zelena oaza. Sten, kod spomenika da. Romanova. Da. A tu... A da. To je park? To je njima park, da. Aha. Zato ti kažem, kao samo jedan reflektor i osvetio si čita park, i tu je i za ansambl. Prosto su, kao da im je neko dozvolio, evo tu imate za ove ruske vaše iživljavanja, one ulice... Pa bolje da preimenuju onaj Picin parkić, kako se zove da. Onaj park, kod autobuska, kod Zelenog venca, kod Moskve. Aha. Mislim, to je onako nekako taj ruski kvart, što da. Se rekao. Da, ispod Moskve je onaj park, da. Ovaj, a zar nije taj Picin park dole kod ekonomskog onaj? Ne, mislim da je Picin park... Da, zovu i njega gore, tako da. Aha, ne, prvi i drugi deo. Prvi i drugi deo, pa jedan neka ustupe, mislim, toliko su nebulozni da mi ne biće. I kaže i Dinkić nevin isto. Ba, da. Sve. Ali ono što je najsmešnije ovde, a ja koliko god pokušavam da budem ozbiljna i da ove emisije vodim ozbiljno, ne mogu da pobegnem od ovih smešnih situacija. Zamisli ti, i to još Blic saznaje. Aha. Ajde da je saznu Informer pa da pomislimo ili bil. Kurir. Ili kurir, bili smo na licu mesta. Telegraf. Ili da ne nabrajamo dalje. Da. Ali Blic saznaje, i to od izvora iz vlade, da je Vučić podigao glas kad je razgovarao sa ministarkom Kuburović. I sad, zamisli šta to znači podigao glas? To znači neki oni... Arlauk. A da, pročitala sam da je ljud bio zbog obojice. Bio pa čekaj, za njemu nije Karić u koaliciji? Pa njemu tamo sedi ona žena sedela. Pa nema to veze. Nema a. kod njega. Ona ni pošten. Po babu, ni po stričevi. On je pošten. On zna. Kako to? Ja to ne razumem. Zašto si ti ljud? Pa što mu nisu rekli da je taj Karić već finansira i njega i... Pa to je, vidi što je problem. On je čovjek pošten, dobar, sposoban. Neko ima njemu namešta je ovi u stranci. Kuburovićke. Kuburovićke. Slina i kako je, i da, kako. I ostale iz Lučevine. Da, i ostale iz Lučevine. I kako je sad moguće da, recimo, zameniš ministra pravde jer on ne valja, a postaviš njegovu zamenicu koja je bolja od njega? Kako mu je zamenica? Kako može zamenica bude bolja od ministra? Ti postavljaš teška pitanja. Vesna, ti nemaš danas odgovor. Ko još zna odgovor na to? Na ta pitanja. Morat ću nekim potpitanjima da ti pomognem da prođeš. Ajde. E, kaže, on je rekao ovako, zar je moguće da nema nikakvih dokaza protiv Dinkića i Karića? I sad, šta čovjek druga se pita, nego zar je moguće da si već zaboravio da si ti uništio te dokaze kad si ih primio u koaliciju. Mi smo tad znali. Ko je tad nije znao da će Karić da dođe? Još će sad da mu vraćaju imovinu. Verovatno iz budžeta će nadoknjivati ono što su... Pa šta će... A hoće da sele onaj sud iz one njegove televizije? Pa ne znam šta će, ono... Mislim, platit će to sve država. Eto, znaš kad napišu ono naslov, platit će država, platit će opštine. I onda ljudi kažu, pa dobro, pa neka plate opštine. A onda se ne pitaju, a ko puni budžet tim opštinama? Od koga će da uzmu da bi platili? Pa juče u Skupštini gledam, zamisli, gledala sam Skupštinu. Znaš, ti to redovno gledaš? Ja to redovno gledam, izgleda sve kao neću. Ali kako bre, pozoriš tu kući, to se zove Skupština. Kada uključiš televizor. I kaže, i onda oni sad tamo objašnjavaju, ovim ministrima, poslanicima objašnjavaju, da nije to državni budžet, da to nisu državne pare, nego narod puni taj budžet. Za meni to nešto neprirodno, narod puni, znaš, to ono kao, oćemo, popunimo. I to čak nije dobra kvalifikacija, znaš, nego se kaže, narodu otimamo. Narodu otima, je. Da, ne, narod puni, mislim. Kad bi narod umeo i mogao da puni, napunio bi svoj džep, pa onda budžet. Pa kako da napuni svoj džep? Ste vidjela koliko ima državnih, koliko ima ovih
ljudi koji ništa ne rade, zaposlenih. A misliš... 470.000. To i to. Ovih birokrata, šalteruša. Ali gde su te šalteruše kad odeš na šalter, opet ih nema? Pa rade. Rade. Ja Bože, ja sam mirana, stvarno nešto, znaš ti kako to ima posla? Ima tu posla, treba, one, znaš, onako, iza šaltera posmatraju. Da. Prvo te posmatra, onako, znaš, pikirate, da, pa te onda pitaš što si daš. To traje, taj proces. Ja se prosto pripremam psihički kad idem na šalter. I nikad mi ne uspe priprema. Uvek uspeju oni da me iznerviraju. Ali dobro. I sad kaže on, Šreder, to je onaj zlikovac što nas je bombardovao. A sad je dobar. Dobar, valjda je išao na prevaspitavu. Sad nam je najbolji prijatelj. Jeste, kaže, on je prijatelj Srbije. U šta je? Ko je Srbije? Kako da nije? Pa i Tony Blair nam je prijatelj. Da, ali kaže, on je toliko dobar prijatelj Srbije, da kad je video Vučića na šta liči, on je rekao njemu skidaj tu kravatu, evo ti moje, i dao mu njegu, svoju kravatu mu dao. Kakav čovjek. Kakav je to čovjek, a mi smo protiv njega, ono, mislim, jeste nas bombardovao, dobro. Nije mu se svidala ni Srbija, razumeš? Isto kao što ovom je skidao kravatu, tako i skidao Srbe po Srbiji. Imamo neke intervencije, šta kaže? Šta kaže Vesna? Evo, kaže moj muž, Veko, nikako neće radi uživo. Neće radi uživo. E pa, Veko, objasni slušalcima što čemu se radi. I ovaj... radi se o tome da preko Google Chroma ne emituje zvuk, ne znamo zašto, već smo govorili o tome, dakle, Nikola, probaj, probaj, ali nas ne čuje. Ne, naše je da mi njemu kažemo, da, razumeš? Pa to je. I mi ne čujemo Vučića, a on nam svašta priča. Da. Dakle, mora da proba preko Mozile ili nekog drugog ovog... kako se to zove, pretraživača, browser. Onaj, da. Srpska stara plavi. Reč, browser. E, ima onaj plavi, da. E, tako da, probaj, tamo se čuje ili neka aplikacija na mobilni. I imamo uključenje, to je lepo, 011-409-22-84. Mislim da imamo možda i Saleta zove žena da se buni što nas ne čuje. Ali, bilo kako bilo, mi idemo. Šta ćemo s ovim Šrederom? Kako to da mi nikad ne možemo da obučemo ovog našeg da izgleda po volji Evropljana? Mislim da mi se skinuo kravatu. Nije za nas to dobro. Pa je jako casual varijanti. Da. On otišao onako kao, znaš, on je došao prijateljski, ovaj kaže, ne, ne može tako. Verovatno je imao šešelja na kravati. Znaš, imaš one sa likovima na kravati. A si videla one sa, što imaju za mobilne telefone? Ne, šta imaju? Dakle, imaju, pa evo tu kod Moskve, neću stvari da ih reklamiram, imaju omotače, znaš, maske za telefone. Maske za telefone, sa slikicama? Da, sve sa slikama, ono, političar. To je rekao, ne, verovatno. I, to za ove botove, verovatno. Da znaju čiju si. Znaš, da ne zaborave kad kuckaju ove komentare, da znaju za koga. Nije to lako, taj posao. To je jedini onako težak posao u Srbiji, taj botovski. A kažem da je i slabo plaćen. Dakle, to smo konstatovali da je u stvari Šreder... To stvarno jeste težak posao. Zamisli ti sad tebi neko plati da ti pišeš za Vučića. Ili za bilo koga. Što da ne, neka mi plati bolje to nego da obijam trafike. Pa ne znam, ja ne bi mogla da... Ne, ali... Ne da mi se da napiše. A, misliš, radiš. Ali dokle su došli ti botovi... Danas, da ja ponekad kad čitam šta oni pišu, razmišljam, da li ovi ljudi se zezaju, da li je ovo neka sprednja? Da, uvijek misliš da li je ironija. Da, uopšte nisam sigurna da li ozbiljno misliš. E, pa na Telegrafu ja obavezno kad gledam, evo ovo, spasao baku, aj, dobro, tu nema šta za baku, baš da budu ti, kaže, bravo za komunalnu policiju. Eto, ili tako nešto, mislim, imaju takve komentare da... Što preskoči to za pse? Za koje pse? A za pse? Pa ne, to je ovo, to je bilo... Aha. Ko je za pse? Pa vidiš kao bravo za komunalnu policiju. A to je ironija. Ja mislim da to je ironija. Pa i to jeste ironija. Pod hitno nagradite policajce koji su napisali prijavu, a gde ste da pišete kazne vlasnicima pasa koje šetaju bez povodca i brnjice? Toko da sam ja pisao. Našli ste gde ćete da pokažete silu zakona, sram vas bilo.
Da, ovo nisu patovi. Ovo nisu. Mačka nije imala drugu izbu. E sad, zamislite tu situaciju, evo je gospođa ovde, 77 godina ima i to je sad neka moja komšinica koja živi sirota sama, o njoj brine sestrić koja je povremeno obiđe i ima jednu mačku koja je u stvari... To je tvoja komšinica? Nije, nego ja se zamišljam u toj situaciji. I sad ima jednu mačku koja je u stvari, sa kojom jedino može da priča. Da. Da komunicira, da se druži. I sad ta mačka, i da jeste bilo tako kako tvrde da jeste, mačka se ispoganila u hodniku, isprljala hodnik i onda je komšinica, umjesto da obriše za tom komšinicom i da ili nešto, ona prijavi nju. Zamisli to, da ja sad odem i da je prijavim zato što je isprljala hodnik, pa sagni se, očisti, mlađa si, ne verujem da je tad sad što je prijavila stara. Ne zna se da li je gori uopšte. A plus ovo... Taj narod ili... Ne, nego je neko njoj objasnio da ona ide u Evropu i ona kad uđe u Evropu, da ona može sada se smatra da je ušla u Evropu i da živi u takvim uslovima, dakle, ona više nema toleranciju ni prema čemu. Izašla iz stana, videla to u hodniku i njoj je pao evropski mrak na oči i ona je odmah zvala službe da joj se vrati stanje u evropsko, ako može ikako. A da se naravno ničim ne potrudi, mislim da dušu proda za to. Da. I prijavi komšinicu, a onda ovi kako su reagovali, eto je još onako brutalnije, odvratno. Ili plati 10.000 ili ideš babu u zatvor. Evo sad neće ići Dinkić i Karić, pa ima mesta za tebe. Da. Pa eto, tamo se oslobodila se dva mesta, treba da sad navatamo dve babe i da to iznivelišemo u pravdu u Srbiji. I sad se naravno našao anonimni donator koji je preko posrednika uručio 10.000 dinara. Ne bi me čudilo da je to neki Bučić. Donirao komšinica sigurno nije, nego i njima ovo više ne ide u prilog, a evo da vidimo kako se borimo protiv penzionera. Ovo ti penzioneri su stvarno onako, kako se borimo protiv penzionera, pa da ne, hoće to da primi penziju svakog meseca, zamisli, znaš ti koliko bi nama skočio ovaj BDP da nije penzionera, da ukinuti. Ukinuti penzionere? Ukinuti. Pa sad neko ko će, neka se snalazi. Da. I onda penzioneri krenu da upadaju u stanove i ono. Ja ne znam kako to lična karta ističe penzionerima. Zar oni nemaju trajno? Trajno, da. Ali, znaš, moraju oni da promene, tu je ipak, tu se puni budžet sa tim, znaš. Moraju oni da promene i te trajne. I sad, ako ne promeni do 31. decembra, možda se slika za penziju. Međutim, totalno je nepotrebna ova informacija, jer su penzioneri prvi bili na šalteru kada je to trebalo. Oni su uvek najsavesniji. Evo i dalje govori koliki je vred na Banovom Brdu, ne može vred da priđeš. Ne može da priđeš od penzionera. Halo? Halo, dobar dan, pomaže Bog, Tvrtko je ovde. Bog vam pomogao. Mogu li ja malo u vaš humoristički program da se uključim? Može. Volim te ženske snage, to sam slab. To ste nam već rekli. Međutim, kad ja vidim kako ste naoštrene, držite i hladno oružje po kućama, pa bi čak i napasnike sa njima... Pa hladno po kućama, toplo kad izađemo. Sve očekujem neki savjet, pošto sam ja više puta napastovan u svom području. A koji je vam problem? Koji je vaš problem? Pa ima jedna američka poslovica, tada slušamo te Amerikane, kaže, ako ne možeš da izbjegneš silovanje, trudi se bar da uživaš u njemu. A čekajte, vas su silovali, hoćete da kažete? Više puta su me silovali. Pa da prijavimo kod Vučića. Pa samo da vam kažem, nije možda silovanje vas, nisu silovali na dobrojno ste pristali to gledajući skupštinu, to nije silovanje i uma i mozga. Nije, zavisi iz kog ćoška se obe gledate. Aha, ne, dobro. Nije, nije. Tako da, eto. Ako gledate sa pravim stavom, onda je treba gledati, ako gledate sa pravim stavom. Ne, to je silovanje uma, a na kraju krajeve gledali ste juče i gospodin Schröder, Gerhard, veliki prijatelj, pa ono, ja bi ono zaista, ja ne znam, ono je trebalo snimati, pa onda u teškim trenucima gledati. Pa ja ne znam. Snimljeno je. Samo nam fale teški trenuci, jer je ovde raj na zemlji. Pa neka čovjeku bude malo poteško da vidi na koga da se osloni. Nema Gerharda.
prijatelja starog i mogu da skinem kapu našem premijeru, on će do godine čak i tečno nemački da govori. A vidim kaže, da ruski... trebamo godinu dana, pa kad ćeš se. Ja samo ne znam s kim će da govori da godine. Ja se izvinjavam, koliko vi jezika govorite, sem srpski, ciganski, bosanski? Ja ne govorim ciganski. A ne govori, a romski, dobro, ajde. Ni romski, ni romski. Ne, pa cigani imaju svoj jezik, znači, ovo romi imaju svoj jezik. Da. Cigani govore moj jezik, koliko ja znam. Avakari, dobro, šta sam teo da vam kažem, baš me interesuje ovaj koliko vi jezika govorite, inostranci. Sve jezike. Hoćete da nam se inostranci šetaju ovde. Aha. Tako da, uživam u vašem humorističkom programu. Nije ovo humoristički program, kako humoristički? Nije, a vi to ozbiljno znači? Nije ozbiljno pričam, samo što tako delujem. Vi je ozbiljno i o skupštini i o sve našem... Sve ozbiljno, mi stvarno tako mislimo. I o premijeru, sad, i o napastvovanju. Skupština je humoristička, a mi prenosimo kako jeste, zbog toga izgleda da smo mi humoristički program. Da. U ovoj zemlji uvek pogrešni padaju kao krivci, a pravi budu Karići i Dinkići. Ne znam šta bi vam rekao u ovakvim osudnim trenucima. Vidim ja da ću morati da pređem na Karićevu televiziju. Pred nastupajuće blagdane. Šta, nastupajuće... Blagdane. A, proslavili ste. Teško ćemo se mi izvući iz ove situacije, ali dobro, je nada posljednja umire. E, dobro, jadna ta nada. svi nju čekaju. Em, dugo živi. A izdržljiva, bre, ta nekako. To ono što kažu, jedna žena, kako ono, ima ona bosanska statistika, da statistika kaže da svakoga dana jednu ženu udari autobus, kaže, ali je izdržljiva, čak. A, to je drugi, to je drugi, to je vič. E, tako i mi se nadam. Kad čovjek zapomaže, Da, da. Kad bije ženu, oni se okupili okolo, kažu, pa ljudi, čovječe, si normalno ubit ćeš tu ženu. Kaže, nije mi to ženo, to mi je tašta. A ovaj ga uhala je žilava, majko. Tako, ima tu ja više varijanti. Ja ne te ženine majke. Ne znam, ja zaista stvarno krivim druga Tita. Vama, ženama... Ali bez druga Tita ne možete mi upropastiti. Kako, pa ja vidim da je uzrok naše propusti. Svaki put mi pomenite to strašilo, ne mogu više. Zašto strašilo? Morat ću da počnem da pravim spisak, da ja vama zabranim da se... To je moj vrhovni komandant i to je najveći sin naše narodne armije i on je ženama... Koji od onih osmorice? Koji? Dao je ženama sva prava, nikakve obaveze. Morate da nas upozorite da znamo kad prestajete da pričate o Titu, a krećete da pričate o Vučiću. Aha, o Vučiću. Ja bih vam rekao... Delovalo mi ko da ste prešli na drugu stranu. Ne, ne, Vučić je za mene do sada najbolji premijer. Najbolji je, za vas. Srbija imala i ja ne vidim zaista njemu ko bi mogao da se suprotstavi, osim možda Boška Obradovića sad na ovim predsjedničkim izborima. Ovo je na sad. Tu ćemo da stavimo na vagu, da vidimo. Ja slušam ražne gospođe koje se tu javljaju. Gospođe. I prosto ne mogu da verujem. Znači, nećemo da vređamo nikoga ko se javlja ovde, nećemo tako. Ne, nije to vređanje, nego kažu da je onda kažete, a? Je Boško izdao neku njihovo obećanje i stvari tako dalje. A, slušali ste. I onda na kraju, umjesto da kaže, ali nije su izdali drugi deo, pošto su Dveri ostale. Znači, imate kao onaj Srećko, beše Srećković koji je osnovo istinski originalni SPO. Znači, ako je Vuk izdao, sad je on preuzeo, ali napravio novu partiju, istinski SPO. E, tako i ovde. E, takve su nam žene. Ništa im ne valja, ali neće da kaže ko im valja. Ako je izdo Boško, ko je ostao na pravoj liniji u Dverima, da nas uputi na to. Aha, pa dobro, vidim da vi znate. Kako ne bi znao? Možda ove demokrate što sad prelaze u Dveri? Možda. Možda su oni na pravoj liniji. Ako hoćete pravu informaciju, ostavit ću vam žiro račun, 30 evra košta moja informacija, jer danas nije čovjeka pametan... Pa čekajte, da li je to pošteno, ajte. Ja vama ovde svakog dana delim sa vama informacije džabe, a vi meni tražite 30 evra. Koje pročitate u novinama. A pročitam ja u svojoj glavi, ja ne čitam novina ovde. Ja se informišem iz svojih izvora. Ja sam usvojio upravo od Karića koji je rekao, nije pametan čovjek onaj koji mnogo zna, nego koji ima informacije. Pa nije to rekao Karić. Nije to rekao Karić. Jer ako mi sad znamo da je... Karić je rekao ono za salatu. Šta svakad, ej, tu je pogrešio, pokad je zavuk, jer sam bio na tom mitingu. Jer tebi izlazi na Facebooku, ono, Karićeva stranica, pa lajkujte, očekuju vas brojna iznenađenja. Ja lajkovala tri put, iznenadi se jutro. Nije da znao da ne lajkujem.
njegovom predizbornom mitingu u svoje vreme ispred Skupštine i kad je rekao, evo šta svaka srpska domaćica treba da drži u ruci. Zavuče čovjek ruku u džep i kaže, šta je sad, će ne zvuči. A nama pišti, ja bih vas samo zamolila da ovaj skratimo, pošto nam pišti ovo i drugi ljudi pokušavaju da se javi. A dio smućačos, gringos, slušat ću vas i dalje, smejat ću se, samo nemojte mnogo viceve da mi ne pokuće. Nemojte mnogo da se smejete, nije smešno kao što izgleda. Nije smešno, a očekujem da čujem koji je to tužan kraj. Mislim, te priče. Čućete. Samo Važi. Malo retroaktivno, bojim se. Prijatno. Prijatno. Mislim, ko nije primetio kraj, onda... Ja mislim da je kraj bio, samo što nam niko još nije rekao. Da, prije 4 godine. Vreme je za novi početak. 2012. A, dobar je. Dobar je slogan. 22.12.2012. Tad je bio kraj. Smak sveta. Tad je bio smak sveta, tad su najavili. I ovo je dobro, vreme je za novi početak. To je dobro za slogana. Ne ono ko sme to može, svi su uhvatili za mišiće. Da. A, stane. A i Vučić je svoje vremeno imao isti taj slogan. Pa i sad ima ono pismo što, ljubavno što slo po Srbiji tako poče. A. Ti ako smeš, ako možeš, ja mogu još jače da te udaram i da te lažem. A, imam još jedno uključenje, pre toga samo da pročitam, Stanoje Đorđević preko Skype-a na adresu snaga.naroda2. Ja okasnio, dobar dan Jasmina i koliko primećujem, tu je i Vesna, onda pozdrav za dve gracije. Eto, hvala, tako, pozdrav i za vas. Tako se obraća, ne kao tvrtko. Da. Šta nam je rekao mućačo sa dio? Da smo komunistički. I mnogo toga morat ćemo da preslušamo. Da li humoristički ili komunistički? Nisam sam. Komunističko-humoristički program. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ja sam iznenađen i uvređen. Da, što bre? Pakosnice jedne. Mi? A ovo za Vučić? Da bi kao u Kini, jer da streljamo ove funkcionere. Pa da, tamam posle. A šta posle? Ima ono dok palne niš u grane. Ko će posle da pljačka narod i ostale stvari? A pa sami ćemo da se pljačkamo. A sami ćemo da se, da. Zar nam zato trebaju političi? Da? Ima jedna stara, valjda dečija pesma. E, ako dečija, to je sigurno to. Šta kaže? A drugo, jedino što se slažem sa vama, treba gledati Glupštinu. Ja, to je najbolji humoristički program. Jeste, pa da. Tako kad se gleda, bude zanimljivo, a ja probala. Što, kako bi mi saznali kao da su nam zakoni kontradiktorni. Pa ima i ono klađenje, znate, u porodici mi se kladimo iz keca u dva, da će u drugom, u minut i po da mu prekine, da mu oduzme reč. Jeste. Kao obavestili su nas da su nam zakoni kontradiktorni, naopaki. Gle, majko, mi to nismo znali, jel? Pa ima kod nas tih zakona, ja to nešto ne primećujem. Šta ima kod nas? Tih zakona. Normalno da ima. Ja samo čekam kad će gravitaciju da nam ukinu pa da počnemo da lujamo. Pa kako bi mi da ih nema? I da nisu kontradiktorni. Ne. Pa šta, kao u Kini da streljamo 10.000 lopova, ne znam. Tamo poslimo, nemojte, molim. Kriminala se. Mi to ni pomenuli nismo. Mislim, pomenuli jesmo. Šta ćemo mi bez kriminala? Ali kako mi to možemo da izvedemo kad su naši kriminalci nevini? Da. Pa jesu. Srbija je zemlja gde su kriminalci nevini. Pa da, hoćete da ometate lopova dok vas krade, jel? Pa da ometate čoveka u radu. Pa to je isto ovo, samo na viši nivo dignuto. Na niži spušti. Normalno, uvek treba dići na viši nivo. Da, dići na viši da bi spustili na niži. Samo BDP da nam ne diraju, mene mnogo brinu. Tamam posla, BDP. BDP treba dići na 50%, valjda bi se onda... Ali ja ne znam da li mi smemo da pričamo to za BDP. Da li sluša Ana? BDP, ja sam mislio PDV. A, PDV, nećemo da dižemo to. To nam je toliko pomoglo. Ovo što nam uveo PDV i on nam je nevin, kaže. A što da ga ne diže? A ne, mislio sam da ne pobrkamo. Ja mislim da i PDV treba da se diže. Evo, Vesna bi i to da diže. I PDV. I PDV hoće Vesna da diže. I ne samo to, i da se ukine onaj, da se za bebe. Ono što i nemamo. Da. Ono što... Ja, mam posle, a ima to, ali u zakonu samo.
Šta će nam bebe? Šta će nam bebe? I ovako sve ostarilo, odvrtavilo lepo ovi mlađi pametni pobebi. Evo, ova se bori protiv abortusa, sad njoj stalo nešto. Ko se bori protiv? Pa ova socijalisti, njoj, njim, oni su krenuli kampanju sa tim. Ona će da diže natalitet i Dačić. Joj, majko. Ona će da diže natalitet. Raspaka mi se Vesna. Pa ili ima ona deta? Vesna, mi smo profesionalci, ne smemo da plačemo u programu. Pa ne, pa slavno čovjek da počne da plače. Ja se plače, sa tvrtkom slažem. Kaže, kakav natalitet da nam diže Tadić, na šta će ta deca da nam liče? Čuj Tadić, i on mi ovako podsvesno dođe. Dači. Mora, mora da će imam negdje da se... Tadića, jeli? S kim on ide? Tako. Tadić ide sa Karić. Još ako mi počnete da kritikujete Koštunicu, onda stvarno... E, kažu na nasnoj strani da je Koštunica nama kriv za sve. Kako je moguće da samo onaj koji se nije obogatio od političara kriv za sve? Ko se obogatio od politike? Od politike. Mislim, ko se nije obogatio od politike? Pa nije Koštunica, nismo videli baš. Mislim, imao je grehove stravične, da ne pse se... Ko? Ako i jeste, nije mu to poznao. Ali taj da se pljačkao... Pa ko je doveo tu bagru izborima? Ali on nije obavešten. Jedino, jedino. A jedino? Ukoliko Koštunica nije, onaj Kajzer Soze. Jedino što ih je doveo na vlast, pa posle ne možda ih skineš i ni dan danas. Pa to jeste, on, ja kažem, ima grehove, ali nije on trpao u džep. Aha, a ko je pustio 2500 ovih pravosnažno osuđenih terorista šiptarskih? To jeste, to jeste. Za vreme njegovo je donet i onaj zakon. Da. A čekajte, a zašto su bili kidnapovani oni Srbi, Zole? Da bi se izvršila razmena, pa je oslobodio nekog Srba, od Srba? O readmisiji. Oni što su im i povađeni organi i ostale stvari. Da, ali Karić tvrdi da je Koštunica šef mafije. O tome pričamo, da. E pa, znate šta, ja moram da verujem Kariću. Pošto su oni iz istog lonca ili kotla, oni se znaju valjda bolje nego mi. Bolje su obavešteni. E pa, zato treba da verujemo svim političarima kad govore nešto jedan za drugo. Ali Karić nije iz kotla, on je prodavao one šerpe, lonce, koritance. Ne, on je... On je kuvo. Dao lanci i katance. Lanci i katance, ali je krenuo tako što je. On je svirao je valjda gitaru, šta je svirao? Bio muzikant. Pa imaju oni orkestar, oni su tako počeli. A, La Campanella. Ono, porodični orkestar, pa pare, pa onda su počeli prave motike. Pa onda su počeli svirao i svemu svačemu. Pa se obogatili, pa... Pa su onda upoznali Slobodana Miloševića i on im dao srpski vazduh. Znači, motike, zapamti to. Pa eto, imam sreće. Ja nisam imao sreće da upoznam lično Slobodana Miloševića, mada sam imao poziv za razgovor. O, i to telegram sam dobio. Da idete na razgovor kod Slobodana Miloševića? Na kanabe? Ja dobio telegram poziv za razgovor. A šta je hteo da vas pita? Molim? Šta je hteo da vas pita? Pa trebali smo da razgovaramo o promjeni stambene politike, pre one prodaje, rasprodaje stanova. Imao ja tako neke sulude predloge, znate. I onda ja došao... E, pa tu vas je Karić prešišao u toj suludosti, očigledno. Nije Karić, pa nije. Pa kad je njega prihvatio vas nije. Ne, bilo 19.30, ja došao u 19.30, kaš ipak nema Slobe, tu je bio onaj... kako se zove, ne, Mađar, što mu je bio potpredsjednik. Dobro, sve u svemu propala stvar. Ne, greška u kucanju. No, on je vas zvao, vi ste bili njemu neki rođak, ja mislim. Nisam mu ja bio rođak, nego zato što sam ja bio zastupnik neke sulude ideje da menjam stambenu politiku, da menjam obrazovnu, zdravstvenu i tako. I posle Koštunica kriv, a vi šapućete Miloševiću svakako ideje na uvu. Pa nisam stigao. Ali uglavnom je iskoristio, pa je malo obrnuo stranu naopako i rasprodao. Umesto da se napravi fond, pa da i drugi mogu da apliciraju, dođu do stana, šipak ne može. Onaj ko dobio, dobio, onaj ko nije dobio, dobio, ko nije dobio vezu, evo uporno pokušava. Aha, hoćete da me se otarasi? Jeste. Malo moram vaš slučaj, moram vaš slučaj da proučim, malo ste mi sad sumnili. Ne, moj slučaj, nemoguće proučiti to. Proučit ćemo mi to, šta ste vi radili na kanabe. Svi kažu da sam težak slučaj. Hvala lepo. Molim lepo. Prijatno. Svako dobro. Prijatno da imamo razumevanje za ovo
pištanje, dobro je ovo. Ne znam, je li ovo i Šarić ide u izbornu kampanju? Jeste kupio stan dečaku siročitu Šarić. Ja, pa i on je oslobođen. E, siroto pa dečak. Pa i on je oslobođen. I on je slobodan. Pa kažem ti, nema. Svi su slobodan, samo Miloševića fali. Da. I ovaj, kako se, Vojislav ovaj nije slobodan. Da, ima tih slobodana. Ja se uplašim kad čujem to. E, a vidi ovo za Đinđića kako su ponovo pred svaku, juče mi je bio general Đošan, pa smo baš o tome govorili, kako oni namerno ne reše slučaj kako bi mogli da ga posle mrcvare i izvlače iz fioke kad god im zatreba. Samo meni nije jasno šta će njima kao sa gardistima, tako i sa Đinđićima. Mislim, zašto on ovaj... Zašto? Ko još na osnovu Đinđića pravi izbornu kampanju? Da, sa kim se obračunava, sa ovim reslovima iz DS-a što nisu prešli u dveri? Da, to je jedino ta. Da. Čekaj da je to malo čudno. Koje birače pokušava da skupi? LDP-ove? LDP-ove birače, da. Pa jedino to. I sad evo Jure ovog, fotorobota Jure po Srbiji. Aha. Fotorobota su našli da je on ubio Đinđića, nisu ovi što su u zatvoru. Na kraju će ove osloboditi. Halo? Mikrofonija, i mi to imamo. Halo? A nam radi, zale? Sala je ozbiljno nešto, rešava neki problem, ali nemamo ništa, ne čujemo, dobro, pokušajte ponovo, mi smo tu, još, evo, vidiš kako, Karić dolazi na svadbu, ali si ti u toku, ko se žena? Pa, valjda, sestričina, bratičina. A, pa dobro, neka iz dinastije. Pa da. A si ti gledala kako to mi, kako to u Srbiji danas nastaju dinastije? Strašno. Halo? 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 Dobar dan, pozdrav za dve fine dame. E, hvala, pozdravljamo. Od jedne manje fine dame. A, svi smo mi fine dame, dok smo ovde na ovim talasima. Dame su dame. Da, talasamo. Da, to je malo pleonazam, fina dama. Da. To pod finom, mnogo što kažu od onih finih. Da, da. One druge ne mogu da dođu na red. Iskvariše nam silne reči da više ne smemo da ih koristimo, da ne zazvuče. Jeste. Evo, ja sam htjela da vam ovako dam gratis informaciju, pošto neki hoće da vam naplaćuju, ja sam gratis. Ja sam dobra duša, ja vam se poklanjam. Dobre. E, dobro, kad ima još i tako. Ima i tako i tako. Pa da, ja idem redom, poklanjam, ja sam za sobu, recimo, pravila kolače, išla, delila po komšiluku samo. Tako, treba. Pa šta ti je, pa rekao, ja pravim za komšiluk. Rekao, ako ćemo na drugi način da se osladimo, da nam bar nešto bude slatko, aj tako. Jeste. Hvala Bog. U slavskom duhu, tako i treba, da. Pa nego šta, pa to je poenta priče. Nego, htjela sam samo da jednu informaciju koju sam čula, eto tako, znači nisu neprovereni izvori, nego ljudi koji su tamo bili, jel? Da su nam gospoda Dveri bila finansirana prvo od gospodina Velje Ilića, pa posle redom ko je stigo. Tako da, eto, o poštenju. Ko je htio da da? Znate kako, kao i onaj vic... Kad prijete gospođo, kaže da li biste vi bili sa mnom za milion dolara, znate. Aha. Pa kaže, gospodine, fina je to para, kaže, a da li biste bili za 10 dolara? Ju, kaže, pa šta vi mislite, ko sam ja? Da. Pa kaže, to smo utvrdili sa cenom. Da, samo cenu da utvrdimo. Da. To je to. Pa dobro, tako funkcioniše, to je nešto što narodu teško da prihvati, očigledno. Jeste. Tako funkcioniše, pa ne može, jako je skupo imati stranku. Ja stvarno ne razumijem kako to, sama registracija, to je 10.000 onih potpisa, naravno potpisi su svi falsifikovani, ja sam gledala kako se to radi, nije nikakav problem. Naravno. Ali onda dođe čovjek iz opštine koji treba da overi te, i sad će onda lista 10.000 lažnih papirića, nije toliko ni onajman, nego samo ono pogleda, ispostavi račun, eto recimo 2012. su bilo na izbori, tad je bilo 60 dinara po papiriću tom, po potpisu. I sad vidite koliko para treba da se samo kandiduje neka stranka na izbore. Jeste. Time je u stvari praktično urađena eliminacija onih ljudi koji nemaju para za to planinarenje. I sad, ajte nas tri da osnujemo na, recimo, žensku stranku, kako ćemo, moramo da tražimo... Pa ja mislim da prodamo sve što imamo, ne bi bilo, ja mislim. A Stani, jel možemo mi da se kandidujemo, na primjer, kao neko udruženje građana? Možeš, ali isto moraš da imaš potpise i kao udruženje. Ništa bez potpisa nema, ja ne znam koliko je za udruženje građana, ali... Da.
Ne znam, možda je manja kvota, ali sve. Ja mislim da je manje. Za udruženje građana je valjda potrebno 3. Pa šta čekamo? Ja se mi sami nemam. Pa ajde. Da se osnuje udruženje, možda treba 33 da se potpišu. Pa ne, ja mislim da treba i tu neke takse. Ne, za osnivanje u APR-u. Oko 15.000 će nas doći. Koliko? Za početak, 15.000. To možda za osnivanje. Dinara, dinara. Ali to je za osnivanje u APR-u. Ali da se kandiduješ? To znam, to znam. Ali znači, kod nas je recimo za osnivanje u APR-u da vam žena sve završi, znači, osim vi da sami overite, ne znam, vašu ličnu kartu, ona završava sve drugo, je 13.000. Pa da. Znači sve. Pa da, ja sam to sve sama radila, znači malo je manje od toga, nije sve. Da, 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 i plus recimo ako bi ja moju ličnu kartu overila, možda i dođem do tih 15, ajde. To je znači ta suma. Ali ja nikako da dođem do tih 15. To je problem nama. Mi imamo problem i za tih 15.000, znači moramo da tražimo nekog Velju. Nekog a da ne pričam što ona... Da uloži u nas. Da uloži u naše kvalite. Ali problem je u tome što i taj koji nam da pare, on nam ne daje samo pare, nego nam daje svoju zaštitu. Jeste. Nego mi da idemo kod nekog Velja. Samo da ne bude to ona zaštita, ono ko kad... Da, da, da. Pa pošto oni misle da smo mi slabiji polje, tako da... Da, da, da. Jel vam treba zaštita? Da, da, da. Ne treba ono što će nam zaštita. Ja, sad ti treba zaštita. Mi smo zaštita mozgom, ja kažem uvek. Mi smo mozgom zaštićene. Ma ne, oni nas napadnu pa nam pokažu kako izgleda kad nismo zaštićeni, onda mi moramo da se... A Stani, ja ne znam, kako je mogu u Ukrajini da se kandiduje ona iz Ratova zvezda? Sky, kako se... Skylander, tako nešto. Ne znam kako se zove, ne znam. Pa to su sve za frkantije, što kaže ovaj gospodin, kaže mi ne možemo da ih skinemo kao oni se menjaju stalno, pa ne možemo da ih skinemo što mi nećemo. Pa da. Da mi hoćemo, mi bi skinuli što kažu iz zvezde s neba, figurativno rečeno. Baš tako. Ali stvarno, kako bismo mi bez Vučića? Pa. O čemu bi ja pričala ovde, vremenskim prilikom? U šali juče sa jednim drugom, pa smo, zezamo se, pa ćemo rekao da napravimo jedan protest, u stvari objavit ćemo tako na Facebooku da pozivamo građane na protest zbog ishitrenog dolaska 2017. godine, jel ako dozvolimo, da dođe pre vremena, neće moći da se ostvare ona obećanja premijera da ćemo živjeti bolje u 2016. Da, mi hoćemo još 2 mjeseca, najmanje. I također mislimo da je ona potpomognuta i nekim stranim palaćenicima kao što su Kalendar i Deda Mraz. Dač. Pa jeste tako, ali rekao Slobodan da prava Nova godina tek u proleće stiže. Da, u proleće ova srpska 7.000 i neka. Da, to je tek u proleće. Da, da, da. I ta ćemo mi da pravimo ovde baš. Možda je on tako i računao. Da, da. Pa da, on je rekao da je 2000, koje godine je rekao, 2020 i neke će nam biti bolje, a to je već prošlo, možda je tad nama i bilo bolje. Ne, on je dosledan, on to nama stvarno godinama obećava, znači i nije odustao od tog obećanja. On je dečko koji obećava, da vam kažem. Obećava, da. I zbog toga mi za njega glasam. Ja stvarno ne znam zašto ga ljudi napadaju, mislim, stvarno je, a jedino je dosledan u obećanjima. U obećanjima. Ne, generalno gledano, nama je Vučić najmanji problem. Nama je najveći problem što ne postoji niko ko bi zaista sa nekim dobrim namerama, sa voljom i neki meritokratski režim koji bi zamenio sve to. Eto, to je najveći problem. Vesna, ima ljudi, ali oni ne mogu da dođu. Da, pa ne mogu da dođu. To veće, htela sam reći do veće količine ljudi, do veće, da više ljudi čuju za te ljude, jer da izađu ljudi ovako, bukvalno, ali baš bukvalno iz naroda, kaže, ba koji si ti, koja si ti, koji je ovaj, šta on, znate, nije poznat. Da. Čim nisi poznat, nemaš dobre namere. Ako si poznat, nema veze, ako si ovakav i onakav, ti si poznat i tebe ćemo, jel? Da, da. I opet ćeš da napraviš cirkus i opet ćeš da kriviš ovog ili onog. Da, mene juče zove jedan kolega satiričar i kaže, zaposlio sam se, odličan posao. Ja kažem, gde si zaposlio? Kaže, u vladi Srbije. Šta ti radiš u vladi Srbije? Kaže, ja sam menadžer u vladi. Zašto menadžer? Kaže, ja sam menadžer za neispunjavanje premijerovih obećanja. Ekstra posao. On se brine da ovaj slučajno nešto kao ne ispuni i tako. Da, da, da. Mnogo se šale, ali satiričari sa nama.
Ali tu stvarno, on toliko obećava da on mora da ima čoveka koji će da brine da slučajno nešto ne ispuni od toga. Jer da, ili da, bi... da se ne ponavlja, da se ne ponavi ono što nije ne ispunio. Da, da. Da ima. Evo nešto sad se naljutio zbog Karića, je li vama to logično? Ne znam, nisam pratila, pravo da vam kažem. Naljutio se je zašto je Kalić slobodan kad je on rekao da on ne bude. A onda ceo spisak. Jel da? Da. A što je ovaj, tamo kod Karića išli ovaj Dačić i ovi Čede i koji je tamo kod Karića. Pa evo i Toma je se slikao sa Karićem. To nije znao, jel i Toma i tako, ti svi redom. Oni sve to rade njemu iza leđa, on jada ne zna. A što najbolje, on njih fatira sa parama kojima smo mi punili budžet, tako što su nam otimali. Pa šta će, čovek nema svoje. Nema svoje, on je sirotinja, ali on radio, učio, usavršavao se, imao je univerzitet. Pa je tamo slušao predavanja, kad su mu predavali. E, ima oni dalje. Ono, bila je skoro peticija, teli su ljudi na peticiju da naprave na fesu, da s obzirom da on nema stan, osim onaj od 30 kvadrata, da mi doniramo nakon po 50 dinara, pa da mu pomognemo da otkupi taj stan od roditelja, jel? Pa da, pa strašno. Ima nešto čovek svoje, mislim, stvarno je nezgodno da čovek ali ona njegova vila na Dedinju, ja kad sam prošla, jesi prošla tamo? Nisam. Znaš ti koji to kičera i sa onim grbom čoveče ispred. Kakav grb ima? Ima porodični grb na kapi, čovek, kad vidi. Nije porodice, ja. Porodice, to nije fakultet. Ne, ima, Jarko, šta je ovo? Išli smo, pravili smo, kolega i ja, sirotinja sa Dedinja, pravili smo reportaž. Da. Išli smo po Dedinju i tražili tamo, stvarno, između tih vila ima zdudanih nekih kućica, negde čak i neko živi. Mi smo to slikali, pravili reportaž. I onda smo naletali na njegovo, to ja sam se krstila, nisam mogla da verujem da neko sebi dozvoli taj kičeraj. To je grb u boji, ona je njihova. Ne, kažem ti, ja, više on meni deluje kod da svira harmoniku. Ja kažem, ovo je Srbija, to smo mi očigledno. Eto, tako je to. Kaže Duško, naš slušalac, kaže, ako promenimo vlast, izgubit ćemo sve prijatelje u Evropi i još i Šredera. Pozdrav. Eto, dok li mi rizik? To tek će to da bude gubitak. Gubitak. Stvarno smo mi neozbiljni. Kad bi mogli nekako. Ne, ja mislim da oni sad idu na kartu toga da ako se promeni Vučića, uzme neko od ovih drugih, da ćemo mi izgubiti ne evropske prijatelje, nego ruske. Jer oni su sad šatro bliže, nego evo sad sinoć je... Mi treba prvo da zapitamo da li mi uopšte imamo prijatelje. Imamo prijatelje i ruske i američke. I srpske. Mislim, ako ćemo po njihovom tom merilu šta je prijateljstvo, onda da. Da. Da, mislim, to znamo mi, ali sa ljudima je lako manipulisati. Ja se bojim da kad čak daleko ozbiljni i vrlo inteligentni ljudi dan danas smatraju kako mi, kako ne bi imali penziju da nije Vučić ostao na vlasti i da nisu skinute penzije. A to sam ja čula od jednog čoveka kad sam išla, znači, onako, znate, kad čujete to direktno, to vas onako... baš onako raspali. Raspali smo se tako nešto u direkciji, smo nešto nosili tamo neke, da dokažemo da smo platili, a oni kao to bi trebalo da imaju to, pa da donesemo dokaz dokaza, jel? Da. Već. I onda se povela, naravno, uvek se povedu te priče. I on je jednu konstataciju rekao, eto, kaže, od kad je Vučić tu, ja imam redovnu penziju. Eto, a kao da pre toga nije imao redovnu penziju. Da, mislim, da. Ali vidite vi na što su oni pali. Ne znam samo da li mu je stoliče redovnu. Znači, ako su oni pali na takvu priču. Na takvu priču. Mislim, zašto ne bi pali ono, evo sad je dobio te, dobili smo te migove, šta li već. Da. Od kad je Vučić tu. Ma, dobili smo migove, možemo samo da nam migujemo. Ma, eto, nema veze što mi možemo samo da nam migujemo. Vučić je bio tu i kad su nas drugi avioni nadletali ovdje, kako se ja sećam. Evo, Stanoje Đorđević baš rešio od naše ove emisije da pravi komendiju. Mi smo te... On je poslao jedan kalendar i to je, kaže, na kalendaru, naravno, ovako, kako da objasnim, Vesna? Usne. Preko celog kalendara. Usne. I kaže, Stanoje, kaže ovako, da li znaš da je izašao novi džepni kalendar za sve naredne godine? Tako da više nema potrebe da se bacamo na trošak, kupite ovaj kalendar i imate... I to je to. I mirni. Mirni ste za vek i vijeko. Ej, Stanoje, Stanoje, lako je vam u Leskovcu da se šalite s nama. Zezaju kad su daleko od epicentra. Da, daleko od epicentra ovih televizijskih prenosa.
Ma da, ne znam da... samo rešenje, samo da. Ja kažem ono da lepo mi zaboravimo kad je dan izbora, da zaboravimo da totalno obolimo te amnezije, da zaboravimo taj dan šta je taj dan i da nas da. Nema. Danas nema da se eto, pravimo da nismo tu. Eto, ako nas amnezija drma sve vreme, taj dan nek bude najžešće. Mogu bi i tad ovaj Alzheimer nešto da učini. Da. Ma, šta god, što ima taj efekat, znate, kako god da se to termin ovaj, u medicini zove, da ima samo taj delovalo efekat, ništa drugo nas spasti neće. Da. Hvala vam tako, puno. Toliko od mene, želim vam prijatan dan i sve najbolje. Također, prijatno, hvala na... lepom ćaskanju i druženju. Da li mi smemo ovo da zovemo lepo ćaskanje? Šta sve ispriča smo, čoveče? To što da ne. A? I dođe sad i nas na informativu i ja sam jutro stigla taksijem. A ti si ta. Neka se i na mene odnosi. Objasnit ćemo naravno o čemu se radi. Halo? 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 Pomaže Bog. Bog vam pomogao? Ajde, opet da ja se malo uključim. I veruj mi, Jasmina i Vesna, tražio sam neku temu, ajde da nešto lepo pričam. Da? Ja se nisam mogao osjetiti ničak. Da su nešto ovi uradili. Ajde, kažem, uradili. A stvarno bi bilo lepo. Dobro napraviti konkurs da neko kaže šta je to što su dobro uradili. Tako da, opet moram da pričam ono što uvijek pričam. Ja bih voleo da pričam o lepšim stvarima, ali stvarno, koliko ja vidim, a i masa ljudi koliko vidi, ako hoće da vide, jednostavno nema ništa dobro. Pogledaj, gledao sam juče skupštinu. Jutro sam se probudio u 6, ona zaseda. Još? A oni su da stvarno, li? Oni su pretili da će ostati celu noć, ali nisam znala da... Pa ne, ja sam jutro se uključio, ostao mi je program na drugom. Znači. A to je, znate zbog čega? Zato što mora da se produži ovaj rok za plaćanje pretplate do 31. Da. I onda oni taj zakon moraju da izglasaju do 31. jer ta uredba ističe 31. I onda mi ne bismo platili pretplatu ako oni ne izglasaju. Da, a i ako ovi parovi koji su počeli budu zanimljiviji od njih. A da, ima i parova, pa oni moraju sada se otimaju za gledanost. Ovi 24 sata i ovi trebali 24 sata da budu. Sad kad se poskidaju pa počne se jure po skupštini, kako će to biti ovaj grozno. Juče sam baš pratio ono, pa bila je rasprava u RTS-u. Aha. Ono, pa verovali ne, stvarno, svi su isti. Ajde da kažem, svi su isti. Pa ne znam raz. Kako da kažem, Boško se javlja uvijek. Tu nema opozicije, nema ni pa šta ostane, si ti onda? Nismo bili, pa ni nema, ovo mi. Pa nema, priznaje čovek. On jedini priča istinu, pa da. Pa ne, nema opozicije, nema Dveri, nema... Šešelja nema, DJB, kako se zovu, nema, pa čekaj, zbog toga da ja plaćam ako će se oni pojave. Aha, strah. Što ja dobio nisam. To nije RTS koji pa nema, nema tu više ni pozicije, nije opozicije, to je sve besmisleno. Ajde što nema opozicije, to je cilj bio, ali zašto nema pozicije, to mi nije. A niko da kaže... To je ko čardak, nina ne bude na zemlji. Čardak, nina ne bude na zemlji, nešto otuđeno. Ona predsjednica kaže, ne smemo da pričamo, tu je Ana. Oni se plaše jedne homoseksuale. Kod je Jana gluva. Kod je Jana gluva, pa da je ne uvrede. Vidi, zakon je donesen, mi stvari ne bi smeli pričati. Nego... Da, pazi, možda oni misli da je ono stvari, to ti ono naš, pomeri se malo, ta svest i ono kao, putem inkluzije stigla u skupštinu, da. Sad da li je gluva nema ili je gej. Da li je gej, to je ne, isto, da. Strašno. Da je, a isto taj Boško je pričao svoje vremeno, o stranačko-parazitskom sistemu. Aj, da. Koliko se to razmišljalo, da. Koliko sam ja, neću li da sam ja sad pametan, pa se vidio, 2012. Kad sam istupio iz tih dveri, verovali me, istupio sam samo zbog novčanih sredstava. A evo... Želeo da znam odakle se finansira. Aha, ali evo sad tvrtko kaže da... Ne, tvrtko nije htio da nam kaže. Da to nemate vi pravo sad da pričate protiv dveri, vi što ste istupili. Pa nema, čim su ušli u sistem, nemam pravo, pa naravno, po zakonu njihovom koje oni imaju, nema se pravo ništa. Nema. Ni pitati ni gde se troše pare, ni zašto se troše, ni ko ti daje, si ono. Eto, to je jedan od razloga. I oni protiv stranačko-parazitskog. A zašto su potrčali da registruju stranku? Pa šta, nije se moglo ući u skupštini kao pokret? Ne, stranke imaju iz budžeta novac. Da. A kao pokret i nema ništa.
imaš platu i to ti je to. Ali i stranke, ovako, znate kako, ti, kako to funkcioniš? Sad se država finansira, sad imaš, zato mogu sad otvarati kancelarije i tamo ja, jer to je veliki novac. Stranke funkcionišu tako što predsjednik, osnivač, vlasnik stranke, on ili uzme, uprevari nekog za te pare da registruje te liste, da bi se onog trenutka kad se kandiduje, on dobija iz budžeta silne pare i leže mu na taj račun stranke i sad on te pare ne dira, jer te pare ukoliko ne pređe cenzus, mora nije da vrati. Ne pređe, ako ne pređe 1%, vraći se. Da, mora da vrati. Da, ne cenzus, nego nešto, ako ne pređe, mora da vrati i onda oni to ne diraju u kobajagi dok ne vide kako su, koliko su zaradili. Od tog trenutka sva politika i sva briga za državu prelazi na brigu hoćemo li morati da vratimo te pare ili nećemo. Ma nije, ja mislim da je tu puca sve. Možemo i mi kandidovati kao građani, nije to, bitno je 10.000 potpisa da skupiš da. I ti ideš. I ako ne osvojiš, recimo, zavetnicu, oni nisu osvojili preko 1%, oni su morali sami svoje da plate da sve platite. Troškove tih 10.000 i tako dalje, ima mnogo troškova tu. E, ali ako uzmeš preko 1%, ali šta je poenta stranka koja prođe cenu? Pa platio i njima učiti. Ona se finansira njima i budžeta ideje. Ja mislim, sad, ne znam kako se kirali. Pre par miliona oni dobiju godišnje dinara za funkcionisanje stranke. To je bitno zašto imati. A ti kao uđeš u skupštinu kao grupa građana ili pokret ili ovo, ti ne dobijaš iz budžeta za finansiranje. E, to je problem onda. E. Zašto toga, onda da idemo? A oni ste borili protiv toga, to im je bilo... Zato su oni teli... zato su oni teli, meni to nikad nije bilo jasno. Pa naravno, bre, pa to je... Znači, jedni su idealisti, a drugi su... A drugi materijalisti. Drugi su pametni. I ono što pričaju, niko da neće kaže istinu šta je RTS, šta treba da bude RTS. Njima se RTS zasnima da ima njih tamo, da se gostuju i to, ali ništa drugo, ne zalaže se niko. I niko neće da kaže istinu šta je RTS, ko je, kako Gordana Suša tamo dospjela, kako Sonja Lik, kako ovi, kako oni, kako hiljadu njih. Pa sve to znači da nije RTS čak ni u ruci Vučića, nego u ruci sa zapada neko. Da, tačno. E, to je suština, ali šta da radimo? I tako od njihovo ponašanje u skupštini, to smo hiljadu puta pričali. Znate šta da radimo? Evo, uskoro ćemo imati 24-časovnu emisiju, program na Narodnoj televiziji. Pa ćemo imati alternativu. Ja rekao ti najavljuješ pušpavu. I ja isto sad očekujem. Sad. Da. E. A da, onda sinoć, pa onda uporedo sam, ajde da vidim Šreder i Vučić. I čim sam čuo prve izjave Šredera i Vučića, kako je njemu zadovoljstvo da je tu, kako ono, jednostavno nisam mogao dalje da gledam. Na ko bi to? Nemam pojma o čemu su da, ja sam čitala ovo za kravatu i to mi je bilo onako dirljivo. Da, ali je pojem... Malo do duše vuče na neki pederizam opet, ali dobro. Kad oni menjaju kravate, gumice i šta sam. Mada, pazite, Šreder je Putinov čovek. Da. Jeli? Pa evo rekao je i kaže, ne bi bio nikakav problem, Zapad se ne bi bunio da je Vučić uzeo te migove ili oružje od NATO-a ili od Zapada, nego mu smeta zato što je uzeo da, od Rusije. Da, Šreder brani Vučića kao šta ima veze što je uzeo migove. Kao da će ti migovi da doću. Još kad mu je rekao da će 2020... Čekaj, čemu je on sedeo na onim slikama? Pa to se tamo slikao. A tamo se slikao. Za prospekt, za srednje strane. Pa dolaze, kaže, u Markoviću. Gle čuda, baš pred izbore. Eto. Recite, mi se zapričali. Pa nema veze, ne. Nego otprilike kako Šreder, čim je to rekao 2020, on očekuje da uđe Srbije u Evropsku uniju sa Vučićem, bilo na kojem položaju. To je rekao. Pa da. A zašto je ova igra sad sa Karićem? Pa ja pretpostavljam da će Karić na sledećim izborima biti predsjednik ili premijer. Ne verujem. Ja valjda se opametio. Sad će on samo biznisom da se bavi. Vidjet. Pa si vidio kako podržava Vučića, da je Vučić pa jedino pozitivno u Srbiji. Pa daće mu Vučić neko ministarstvo. Ne daj Bože. Ili neku granicu. Ili neku granicu da pretrčeva tamo vam. Ali vidite da je oslobođen i on i Dinkić i svi su slova, znači da se sprema to ono što će Srbiju zakovati definitivno. Definitivno, bit će nama ili sa Vučićem ili na njemu. A Dinkić oslobođen,
to nikom ništa, nikom to ništa. Vidiš, nema. Pa. I sad on kao jadikuje. Ali se pa taj kako? Dinkić naplaćao da bi, da bi ovo... E. Da. E, to je ta borba protiv... A masa je glasala za njega da će pohapsiti ove, da će preispita imovinu, da će ovo, da će ono, a u stvari... Ali nije, nije ni čudo zašto smo ovaki, nije džabe 5% koje razmišlja, 15% koji ne razmišljaju svojom glavom, ostalo je sve ono. Pa dobro, penzioneri su dobili 5.000 i sad će to dobijati, ja mislim, do izbora sve. Već se priča da će ponovo dobijati. Neka glasaju, ne, mislim, ne vredi, ne, ne znam kojim rečima da opet... A mislim da bi više glasalo za Vučića kad bi im uzimali još 5.000, onda bi oni znali da daju za državu i da će biti bolje još za 20 godina kad njima bar bude bitno da bude bolje. Kaj nešto, bolje da uzmu nego da plaćamo puno. Ove. Sve živo, da nadoknađujemo tih 5.000. Hvala vam puno, eto, nadoknađivat ćemo se mi, boga mi, a sad idemo na jednu kraću. A, ne, može ne da sale, da idemo na pauzu, a tako smo se ponadale. Nema, to vidiš, ženska snaga i onda nema pauze. Muški stalno idu na pauze. Ja, 4 puta. Ovo bre, kao Juri. Šalimo se, sad će sale da ga odgovori. Halo? Halo? Halo, halo. Imam uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zoran iz Valjeva ovde. E, dobar dan, Zorane. Samo moram malo da utješam. Aha, zato izvalite. Što je ovaj glas ovog prethodnog slušalca. Da, malo kasnimo. Kasnimo. Da. Boga i baš kasnimo. Baš kasnimo. Tamo još nismo sve rekli. E? Sad mi sebe slušamo, kako je ovo zanimljivo, da. Vidite, stvarno se mi emitujemo negdje. Ja ovdje uopšte nemam osjećaj. Čekaj, da kažem ja opet sad ono za penzionera. Kaži ono za... Halo. Halo. Samo sam se šalila. Da. Zoran iz Valjeva. Izvalite, sad vas čujem. Pa dugo se nismo čuli, aha, vidim, promenili se i mesto stanovanja, da, da kažem, da, i telefon, da, i sve. Emitovanja. Da. Ovaj, pa šta da vam kažem, toliko ima događaja od onog mog zadnjeg javljanja i hronološki kad bih hteo da ih poređam, ne bih mogao da ih poređam kako treba. Nemojte, molim vas. Nemojte ni da pokušavate, da. Samo zbrda zdolako može. Da. Jer tako se dešavalo. Pre nekoliko dana na Radio Beogradu 1 neki statistički podaci i najnovija istraživanja kažu da za Evropsku uniju u Srbiji sad je svega 3% naroda. I to je previše, ne znam i to gde su naši. Da, ali toliko me to iznenadilo, jer uvek je bilo neka kao malo manje ili malo više. Da. Međutim, ovaj, od prilike da se stvari nekako brzo ovaj, preokreću, obrću, tako da, zato sam rekao, ne može ni hronološki da se poređa to. Da, da. Šta je važnije, a šta nije. Evo sad je ovo najnovije događanje o Bogulj, oko Bogulj Bakarića, da recimo se vraća u Srbiju. Madavno, ako ste gledali na HEP televiziji, Marić je bio tamo kod njega, on nešto mi ne odaje utisak da će on da se vrati. Ako je to tako... On dolazi u petak, mora da dođe na svadbu. Da, ali onda možemo očekivati i Mira Marković da se vrati, ili tako? A Mira Marković nema pare za avion. Ja? Da. Morat ćemo preko SMS. U avionu. Pa ona sve investirala te pare u Srbiju ponovo, ona je patriota. Da, ali ono što je interesantno... Luka Beograd, da znam šta ono je. Da. Ne, ono što je interesantno tu... Ne može se provjeravati, recimo, privatna zloupotreba službenog položaja, to je normalno, logično. Aha, da. Ali zašto nije provjerano da li je uzeta državna imovina ili ne? E, zato onaj zakon o poreklu imovine, što je premijer obećao u izbornoj kampanji i skoro je napomenuo da do nove godine će se doneti. Znači, do sad nije donet. Nije. Mada taj zakon nije donet i za vreme komunista isto. To je ostalo nedoumica, jedna velika. Bilo ono, imaš kuću, vrati stan. Posto smo i bez kuće i bez stana posle u demokraciji. Da. Ali to je tako bilo nekako provuklo se neopaženo u javnosti. Pa je. Međutim, sad je ovo očigledno, mnogi su zaglibili i onda nikako taj zakon ne sme da se stavi u skupštinsku proceduru. Dači. Onda, recimo,
I ovo a zašto bi oni radili? Nisu oni borili da rade protiv sebe, nego da rade za narod. Da, evo sad, je to sad ne znam da li ste čitali, jutro sam videla da je Dipos objavio prodaju nekretnina ovih po Beogradu koje ima, koje su se do sada izdavale, one vile po Dipos. A, ono što se bune, što im traže kirije po 150.000 za ne znam koliko kvadrata. Da, pa oporezovali se narod sad, evo gledamo ovde kod mene jedna komšinica, doduše nije ona plaćala redom, 130.000 je stigao porez za kuću. Ma sve to, ali meni nije jasno otkud Čedi vila na Dedinju. Po kom je, pa, po kojoj logici pa je on to dobio? Za radio. Pa a? Da, ali to nisu... Za narod isto radio. Normalno. Zato kažem, u izbornoj kampanji on je motivisao narod sa tim borba protiv kriminala i korupcije i ovaj zakon o poreklu imena, međutim od toga ništa nema. Evo drugi mandat, u prvom ništa nisu pokazali, dobro nije bio potpun mandat, ali i ovom drugom ništa. Da. I sad izbori idu treći. To su njihove političke finte, tako sam ih ja nazvao, recimo rekonstrukcija vlade, onda vanredni izbori i tako, i produžavaju, prolongiraju, a u stvari te zakone ne smeju da donesu i ne daju da se donesu. Mm-hmm. Da. I onda zato ovo stojimo i tapkamo u mestu. Da. Država ne napreduje uopšte. On nama obećava, pre ovo, sad slušam, prethodni slušao dok ste vodili dijalog sa njim, kao 2020. Srbiji će biti bolje. A pre mjesec dana je rekao 2030. godine. Da, da. Pa nećemo biti mi živi ni on u tom vremenu. Mi ne znamo ni sljedeću godinu kako ćemo da izguramo. Ja, Boga mi planiram pa da, ali da to živim tako, bar pa do 2085. Evo ovo, da. Vesna očito da dočeka. Ali kako hoćete. To je tako bajkovito. Neki, jeste neki bajkovito to sve. Neki idealistički stav idemo. To mi sve, kao u bajci nekoj. Da. Mislim, ono što je interesantno isto da narod više neće da ide na izbor. Dobro znaju oni za koga su mi glasali. To ćemo vidjeti kad krenu izbori pa kad nagrnemo svi. Pa ne, ne, ali znaju oni za koga su mi glasali, sve. Da. Videli ste kad dođete na izbor, tamo na izborno mesto. Upišete ime i prezime, onaj vam naprska onim sprejom, kaži prst, daju vam listiće, vi pipnete listiće. Da. Normalno ima kaži prst. A, zato nas prskaju. I oni znaju, Jasmina, evo je, glasala. I sve one moje čičagliše, možda naprave bez cenzure izložbu od mojih sačkih listića. A da, ali da vam kažem, oni recimo tačno planiraju, jer tu je glavni muftija Republička izborna komisija. Tačno. Mislim, sve jedno... Samo uveče čujete rezultat, pobedio taj i taj, i kratki statistički podaci, koliko glasova, to je sve montaža. Tako da ja ne može da se... Ja ne znam kojom brzinom oni pobroju one glasove. A imaju uzorak. Da, to već uzorak, što kaže ona i krivo. A znači oni unapred počnu da broje. Pa će oni da broje pre nego što mi glasamo jedno mesec dana. Ma oni uopšte, pa to je završeno napred. Kako smo se šokirali prošli put, kad su one prve, pa odjednom sve na glavačke, jer su oni to već bili uračunali, rekao im je Vučić da će tako da bude. E, sad bi trebalo kao prvi ti rezultati da idu, pa onda kao vodi neko drugi. Da, i onda svi onako da planemo. I samo ono u jednom trenutku negde oko 10-11 sati, ono pa Vučić polako počinje put. Da prestiže. I onda ode. Prolazi kroz cilj. I mi svi odahnemo. I svi u igraonici. I ovo da jedni svi ljudi koji su policiju. Ko se na koga klanje. Da. To je interesantno. Da. Znači ne sme nigde, oni to čuvaju kao onu crnu kutiju. Aha. Da se ne pronađe. Jel tu kad bi se... A znate da je crna kutija narandžasta? Da. Da, znam da je narandžasta. To spinuju sam. Nego su crni podaci u njoj. Da. A podaci jesu crni. E tako je političari naši. Kao celu kutiju da čuvaju. I ja ne znam zašto je to, ošte, zašto je to tajno. Onda se otkriva ceo taj lanac. Ja ne znam zašto je to, zašto su oni to proglasili glasanje tajnim. Zašto bi to bilo tajna za koga ću ja da glasam? Zašto je to neka lična stvar? Da. Kao intimno, intimne su druge stvari, nego kao, ne, ružno je pitati nekoga za koga je glasao. Koliko ima godina. Koliko ima godina. Da, ali znamo koliko ima godina, prosek 70 godina. Kako ga ne hapse. Da. Ali da vam kažem, sve to ružno. Recimo država u kojoj ima oko 198 ubista nerazjašnjeni. Sjećate se Đinđić, Zoran Kundak,
onaj da, da. Bađa Stojić, ministar policije. Pa dobro, ne možemo da kažemo da to nisu razjasnili. Oni nisu zvanično razjasnili, ja mislim da će narodu jasno. Evo u pravosuđu, prvi dan u Valjevu, čitam tamo sudije, neke dve sudinice, ovaj predmet, dobio recimo, pa se pogodilo jednog mog drugara, sin, radi u općinu Valjevu i dobio otkaz. Dva puta je dobio presudu svoju korist od apelacionog suda. I sad oni obnavljaju proces sudski ponovo. Ali nije on jedin, ima to puno. I sad je tu, ovaj, vidi se recimo da je pravosuđe na, mislim, dubok kolaps. I onda recimo kad vide tamo preko 3 miliona sudskih predmeta nerešeni, pa neće oni nas u Evropsku uniju tamo. Da vam posla. Ma i ne, da će im neko ja mislim da oni nas neće ni ovako ni onako. Ma da, pa zanat neće, ali kažem vam, oni, mislim, ništa nam ne, niti nam šta pomaže, niti nam šta odlaže. Evo, kaže nam, dobili smo poruku od šeste kolone sa Twittera. Kaže, Vučić izjavio, učio sam od Šredera i zaključak kaže, ovaj će na kraju i da nas bombarduje. Ako bi je dobar džak, to nam ne gine. Mislim, dobro, politika je normalna. A šta ako on nas napadne onim migovima? Da, ali recimo politika je prevrtljiva stvar. To je znači stvar trenutka, šta reći ili ne reći nešto. E tako i tako ovo. Tako i ovo, mislim, da, ne znam. Evo ja ne kažem, znam. Recimo malo ovako, što kaže, volim, ja sam praktičar. Znači, dok mi otac i majka bili živi, čekali se Evropsku uniju, kao da bi, to je bio sinonim bolje života, ništa više. Nisu dočekali. Evo ja sam, imam decu, čak sam, jedno što mi se lepo desilo, dobio sam unuče. Nek je živo i zdravo. A to recimo, a i on je dočekao da nismo u Evropskoj uniji. Eto. Znači, nema od tog života ništa, jer ljudi ne shvataju. Recimo da biološki ljudi nestanu. Znate li koliko je pomrlo ljudi samo i nije dočekali? Koliko će još pomreti, neće dočekati. Da. A i ovi što dočekaju, ne znam šta će dočekati. Koja je nametnuta. Mi nemamo ništa, sve što Vučić kaže, i živjet ćemo 2020. bolje. Da. Treba dočekati 2020. godine, tako je? Da. A imamo, a živimo u državi gde dve trećine stanovništva gladuje. Hvala vam puno, baš ovako, ispriča smo se. Svako peto dete nema novac za doručak, a svako sedmo ne doručka. I to je isto najnoviji statistički podatak. Jeste, tužno, da. Hvala vam puno, evo sad je, vreme je nam za pauzu, pa se čujemo ponovo, pa ćemo se ispričati. Hvala lepo. Snaga naroda. Pomaže Bog još jednom, evo nas ponovo u emisiju Ženska snaga. Morat ću da se skoncentrišem, jer svakog dana mi se emisija drugačije zove. Doduše, ovo nije samo moja emisija, sa mnom je i Vesna Vejzović, moja koleginica, autorka takođe ove emisije. Pa ovako zajedničkim snagama pokušavamo nešto. Što mi pokušavamo, Vesna? Da, eto, da. Da zasmejemo malo naroda. Ovako ovim ozbiljnim temama? Ne, da objasnimo zapravo pravu situaciju. Aha, pa da, pa kako bi drugačije. A situacija jeste malo smešna. Malo, malo tragično, više. Tragikomično, ima tu i tog i komičnog i tragi i svega ima. Imamo i uključenje, hello. Dobar dan, Gordana, na telefonu. Dobar dan, Gordana. Kako je, Jasmina? Dobro je, kako je, Goca? Lepo, evo, imala sam priliku malo šta, da slušam od malo pre. Jeste čuli ovo od malo pre, što oni pričaju divno, o dverima? Divno, divno, tamo napred, da. Pa to je? Baš mi se jako sviđa. Ajte, odgovorite vi njima lepo. Šta da odgovorim? Pa imate odgovor na ovo. Trebala tebi i Vesna. Što meni? Pa ja i Vesna ništa nismo krive. Kako? A mi smo? Da, dobro, ja sam se javila da ne budem u programu. Nisam želela i rekla sam ti da se neću javljati, nego smo se dogovorile oko onih knjiga, sećaš te, pa sam mislila da si još na pauzi, ali mi reče Tonac, kaže, nije počela emisiju. Počela je, pa da. I tako, znaš oko onih knjiga, jesi ih našla, Milice? Ja i zaboravila sam, priznajem da sam zaboravila, ali ću se setiti. Tako je, zbog toga sam nazvala, ali ajde ako... Baš je lepo, ali ajde kad ste se već uključili, što ne? Mogu nešto kažem, ako hoću. Naravno, da, pošto sam slušala, da, od malo što sam slušala. Da ti kažem, onaj Radio Fokus, on je doveo na vlast SNS. Dobro. Napadajući Demokratsku stranku.
pravom, naravno. Naravno. Da. S pravom napadajući. Tako je. Dobro. Danas ti isti novinari sa Fokusa napadaju Dveri, isključivo te Dveri. I da se odmah razumemo, znaju to slušalci, da ja nekad... Fokus još grade. Pa ne, to su ti novinari Đuka i ovo, da. Da, da. Pa dobro i ona, ali ne znam nju sa Fokusa, inače ona napada najžešće. A ko ona? Pa jel se Vesna to sad uključila, da. Vesna Vezović, pa ona nije sa Fokusa, kakva ona ima veze sa Fokusom? Ja sam to i rekla, nisi me slušala. Aha, dobro. Znači rekla sam nije sa Fokusa, inače kaže ko napada, pa napada ona najžešće. Jeste, ona će spakati. Znači ja nisam njihov port parol, da se odmah razumemo, uopšte. Da, da. Ali ne volim to monolitno, to kogod se javi sve ista priča. Znači svi od onog prvog, evo do malo pre dok sam slušala, zaključno sa Nedeljkom, koji uvek ima istu priču, da je on napustio zbog toga, vrlo važno ako si napustio. Znači, nikad ništa nisam čula da su dobro uradili, za 18 godina koliko postoje oni. Pa da ništa drugo nije nego ovu izdavačku kuću Katena Mundi, što imaju, koja izdanja su tu oštampana i prošla od Magnum Krimena, pa zar to niko da neće da pomena? Ja sam ih kupila čak, a bila sam i ranije to čitala, sam kupila da ostavim. Dobro, ajde da dele džabe knjige, pa da ostavim, tebi da podele za džaba jednom, pošto ih voliš tako žestoko. Zapazila sam ja nju od ranije kako ona napada. Opasno je, ali dobro, neka se oni sami brane. Ja samo kažem da je to mnogo ružno. A ne, pa lepo je da se ja... Kažete nešto ružno, kažite, ali kažete gde ste čuli, gde ste pročitali, da i ja to vidim i da ih i ja počnem napadati. Da. Jer nema šanse da ja ne napadam za ono što mi se ne sviđa. Nema šanse da mi je otac tamo, a ne neki koji nikad nisam upoznao. Mi smo se upoznali, nedavno popričali smo i ja sam shvatila da ste vi iskreni u tome. Nemate nikakve krajnje. Tako je, Mila. I zato ja i želim da i neko ko je iskren progovori. I rekla si mi, molim vas, javite se da nekoj drugačije mišljenje. I rekla sam, javite se, recite svoje mišljenje. Tako je. I veruj mi, javila sam se zbog onog dogovora. Nisam zbog emisije. I lepo, ja sam stvarno zaboravila. Sam imala nameru da progovaram to, ali uopšte. Pa ne mogu da se... Pa dobro, možda i nije na vama da budete nečiji portparol. Nije, naravno, ali volim uvek istinu. Evo primjera radi. Rekla iz, možda iz svojih usta, čuh malo prije, da prelaze masovno iz DS-a u Dveri. Aha. Neko ime, molim te, nabaci neki dan da ja to proverim, da pročitam, da ih pitam, okrenem odmah ja lepo neki telefon ili sretnem na ovim protestima, kao što sam tebe upoznala i srela i tako dalje, i odmah kažem, jeli? I tako dalje. Volim da budem informisana. Dalje. Dobro. Evo sad dok sam slušala da je Hilić finansirao. A to su juče rekli u Skupštini. Jesu, Aranđelovac Info. Mnogo mi simptomatično to Aranđelovac Info, jel? Da. Ta Ilić koji je priznao da je, nije priznao, nikoga nije pritorao za zid, nego pričao, hvalio se, ko zna koliko puta, da je Đakovima donosio pare 2000, je li tako bilo? Da. Đakovima. E, on i njegov brat na vlasti su u Čačku, ja to toliko znam, ja niti živim u Čačku, kunem ti se, Jasmina, nikad nijedan broj telefona u Čačku, jesam u Banji Trepči, nekad sam gostovala, pa Gazaricu, kod koje sam bila, pa joj neko čestam slavu. Pa eto ću da taj 032 ili koji beš, a Čačak nema jednog poznatog slabo čoveka, ali prateći, čitajući i tako dalje, ja znam da su oni na vlasti 25 godina. Jedan bude gradonačelnik, drugi poslanik, pa da onda opet onaj, pa onda smena rotacija. Braća Bajići, da. Ta braća, da, pa onda onaj bude ministar. Ja sam čula da je svojevremeno Ilić nudio mesto gradonačelnika ovom Boško Bradović. Ja samo znam da on nije bio gradonačelnik, a ko je kome nudio, šta si ti Vesna čula, izvini što ja mogu da vam budem... Verovatno majka. Ma možete, slobodno na ti. Da, pa ja ne persiram. I s Bogom smo na ti. Ne persiram, ne morate ni vas dve mene, slobodno, a pogotovo vas dve ste mlađe. Pa ja nemam potrebe da vas persiram. Znači, naizmenično 25 godina, a kako prolazi Čačak, eto koji Beograd, koji sve, ali posebno, eto znam kako... Pa dobro, Gordana, znamo mi ko je Velja Ilić. Da, znate, ali lepo Veljo negde napisao Aranđelovac Info, znam i ko je, odatle, iz koje kuhinje, nađu tu sad ovde, nego kaže član Dveri, nisu rekli do duše bivši, da. Član Dveri, nema ime i prezime. I vi to pričate na radiju. Ženske moje,
Ništa, mi ćemo onda za sledeći spisa, za sledeći put... Ženske moje, nemoj, ne možeš me urediti, veruj, bilo šta da kažem. Ja no, vas ne pogušavam uopšte da uvredim, a kad vi kažete da mi iznosimo neproverene informacije, mi ćemo onda lepo to na licu mesta da proverimo i da donesemo spisa ljudi. Eto, ali on je, recimo, te dveri su uspjele tamo u času. Ali hajde, Gordana, da se vratimo na danas, zašto se bavimo prošlošću? Da skinu se, nije to prošlost. Sad su skinuli ove godine sa vlasti u Čačku braću Ilić. Aha. A SNS drži vlast. E pa da, to tako je. 25% dobili u Čačku. Da. Pa čekajte, SNS i Velja Ilić. Oni nemaju. Predao odmah onaj Boško imovinsku kartu. Ja vidim ovde na televiziji, televizor nije plazma, nego onaj drugi vidimo. I ventilator. Jedino ako je namestio to sve. Možda, možda je on virtuoz da mene prevari, ne znam. Ali mlad je, ne znam baš to tako. Pa dobro, niko nije tvrdio da se Boško obogatio umeđu vremenu. Ja nisam čula da to neko tvrdi. Ali što mu je dalo mu je pare? A vidi, a još ovo samo da kažem. Da održi stranku. Još samo ovo. Znači ovo, vidi. Zbog slušalaca, tebi sam rekla onog dana to da sam u toku, da je to sigurno. Nije samo čula sam. Nema, čula sam. Dobro. Pročitala i čula stvarno istinito. Da su oni tužili, da je njegov otac Boškov tužio, koga nikad čula ni vidla, evo ne znam ni kako se zove. Znači, tužio je Iliće, verovatno Velimira. Zato što je Velimir pričao u predizbornoj kampanji, da li ove godine, da li ranije, između ostalog, da je Boškov otac kao inspektor, ne znam čega, tamo građevinarstva, čini mi se u Čačku, reketira firme da bi pare davao Dverima, da bi se izdržavale. Jer naravno, ako nisu na budžetu, a ne može se niko baviti politikom, imati organizacionu strukturu po mestima, gradovima, selima, pa samo benzin koliko bi trebao i tako dalje, ako nema, ali to je fond u budžetu, nije za Boška, nego za sve stranke i tako dalje, dobro. I tužio ga i dobio, zamislite, dobio ga na sudu. Oslobođen optužbe u Čačku, gde vlada dinastije Ilić 25 godina. Meni to nešto govori, ja tako povezujem stvari. Čekaj, gde ste vi to pročitali? Ja verujem da to, da je se to stvarno desilo, da bi svi ovi, da bi Dveri slale saopštenja, bar ono, dva put dnevno u vezi sa tim. Davno je to što bilo i bila su saopštenja, možeš da nađeš. Nije bilo. Davno je to bilo. Nije to ove godine bilo. Znači, taj Vojislav, Velimir bio ministar i tada, taj Vojislav gradonačelnik u to vreme bilo, ove godine i nisu oni ništa godine, nigde u vlasti, ja ne znam. E, tako, znači, mora to malo provereno. Toliko vam je to monolitno. Pretvorilo se uglavnom emisija samo u to da se pljuju, ali normalno čim je to snaga naroda. Znači, da se pljuju... A, mislite da to ima neke veze s tim? Ima. Jako ima veze. Evo, dobro, najlakše je napasti snagu naroda, ali ovaj nije razlog, nije stvar u tome da mi sad zabranjujemo slušajocima, pa nikad nismo nikome zabranili da o nekom kaže ono što nije rekao, jesam ja to rekla, nemoj mi izvlačiti iz usta, pa ne, vi ovaj generalizujete na snagu naroda. Ali vi ste nama mnogo toga izvukli iz usta, što mi nismo rekao. Ne, nije teško izvući iz usta, jer si ti poznata po tome šta pišeš i šta, ja nisam ni znala za tvoj, dok si bila košoleta, ono gost. Ja nisam ni znala, Mila, za tvoj portal, niti sam ikad osim te večeri pročitala. Ne interesuje me, čitam knjige, ma to me najmanje interesuje. Ali kad god negde te čujem, ili pročitam ili nešto, to je pljuvanje po njima. Previše, sine. Zboli vas glava, kladim se. Previše, sine. Hvala vam, Gordana. Samo mi nemojte, sine, dušo i slično. Znači, ja imam jednu majku, ne treba mi ono više majke. Da, Vesna insistira na distanci. Dobro, hvala vam puno, eto to je bilo, čuli smo i Gordanu, nešto se dogodilo što nam nije jasno, je li tebi jasno? Nemam pojma, verujem. Ja ne sjećam šta su rekli, jer ja ponekad, da, ja stvarno, nije ovo dnevnik, nije ovo prvi dnevnik, kako drugi dnevnik, onaj u 8, pa i u tom dnevniku ništa nije provereno. Ali ono kad mi obično sa našim slušalcima delimo i utiske, pričamo ono o čemu se priča po varoši. A sad ako bismo pričali o onome što je u dnevniku, zašto bi neko nas slušao? Ne vidim razlog. Halo? Dobar dan, pomaže Bog. Dobar dan, Bog. Branimir je ovde. Dobar dan, Branimire. Kako ste, dobro? Dobro, dobro. Evo malo nas vaša prijateljica Gordana malo pokrpi. Iznervira mi Vesnu. Mene, to vam pojedi. A, dobro. Izvadite. Kažem, slušao sam sad vaš razgovor sa Gordanom, pošto se mi svi znamo, je li tako? Da, da. Pa mogu da vam kažem da stvarno, prilično mogu da kažem da njeni stavovi su
za mene ispravni. Da. Zato što u suštini, ne znam koliko mi znamo sve u svemu, recimo Bošku Obradoviću. Ja ga poznajem negde od 2000. godine, nismo prijatelji. Kad se ali morat ću odmah da vas prekinem. Mi ne znamo na taj način ništa ni o Vučiću. Mi ne reagujemo na taj način. Da sad ja upoznajem Boška i šta je, gde je, kad on radio, to bi bilo malo ludački. Razumete, mi ovde komentarišemo na osnovu ovoga što se trenutno dešava. Jedino što ja govorim, kad govorim protiv Boška do sad, je bilo to da mi je žao što je on pristao na 5% kad je mogao da sačeka još malo pa da ima mnogo više. I da ima neki uticaj, da ima neku svrhu, to što je još u Skupštinu, trenutno to nema nikakvu svrhu. A ovo propaganda, to je propaganda za Dveri, to narod od toga nema ništa, što gleda klipove, šta je on rekao Vučiću. Koji je efekat toga, zna neko? Pa što se tiče toga, ni od jednog... Dakle, on je propustio veliku šansu i ja mislim da se on ogrešio ovaj narod i to je moje lično mišljenje. Sve drugo, ovo što ja pričam, šta smo rekli danas, nešto što je iznerviralo Gordana... Ne znam, ja i ne razmišljam. A ovo da prelaze demokrate u Dveri, pa to se priča svuda. A sad kako je i da li je to tačno, pitajte nekog iz Dveri. I to je čak rekla Jasmina, ne ja. Da, a Vesna je kriva. Ali ona je čula od mene. Vesna se kriva. Da to bi bilo kakav odgovor. Doduše, nisi se toliko trudio ni od Boška, ali isto tako praktično je nemoguće razgovarati i sa Glišićem. Znači ovako, prosto ne mogu da znam šta se dešava. Znam samo da se pričalo, čak jedno vreme se pričalo da je ne znam, Boško otišao u homoseksualce, što je, čini mi se, priličan apsurd i ružno je. A što se tiče njegovog razvoda, pošto se sve malo raspitao, a to ne mora da bude... A i to je ružno da pričamo javno, to je opet njegova privatna stvar. Ne, to možemo za Tešu Tešanovića da ostavimo. Volite pikanterije da slušamo. Ne, ne radi se o tome. Nego se radi o tome što ljudi cene o njegovom moralnom, da kažem, liku i delu. Mislim, kaže, eto, čovjek koji nije uspeo da očuva porodicu, kako će on da vodi državu? Pa dobro, postoje mnogo načina da se ruši porodica. Nije to... Njegovog razvoda je u stvari forsirana, mislim, pritisak u stvari podmetačina i preljuba, mislim, njegove supruge. Nećemo o tome da pričamo javno, to je jako ružno. Koliko sam čuo, deca četvoro, je li tako, su ostali sa ocem. E sad neko će reći da... Ne, nećemo pričati o deci, o suprugama bilo koga na taj način. Mislim, nije o Vučiću ne pričamo na taj način, zašto bismo Boško Obradoviću. Ja vas samo Mi se bavimo ljudima i nekako ih diskreditujemo, a zapravo ne objašnjamo zbog čega. Primetio sam, recimo, reći ću vam šta je bilo sad prošli put u Litiji. Razgovarali ste sa sestrom Gordanom, i dobio sam primetbe, ljudi su se sablažnjavali. Da, to je isto bilo nešto što neću javno. Evo, mogu ja da dam komentar na to? Evo, ja sam prilično bila začuđena time, ljudi su se sablažnjava. Pa šta su ti ljudi radili? Zašto oni nisu morali? Zašto ja gledali ko s kim priča? To je van svake pameti. To ti je ono kao uđeš u crkvu, moliš se i onda se zgrožavaš, što bože. To onaj tamo igra igrice na mobilu. Ne znam, eto. To sam teo upravo da kažem. Ne smemo da dopustimo da nas đavo tako vara i da nas zavađa. Ja sam se prekjuče kadli javio kod vas, znate kako je išao razgovor, nešto smo pomenuli, da ne treba suviše verovati baš političarima, pomenuo sam Kurski i tako dalje, da bi uveče Košovaca Lazarića, koji mi je dobar u principu, ono smo drugo prijatelji, ajde, mislim, stvarno, nema razloga i da ne budemo. Jedna, opet, mislim, sestra napala konkretno, eto, nije bitno. Zbog toga, da. Pogađa mene, kao po sistemu podrivača, mislim, tamo reciklaža. To su aman gluposti, vi me lično znate, znate kakvi su moji stavovi. Što se tiče i vaše onog glasnijeg razgovora, a ne razgovarate vi glasnije, ja vas ne mogu ni da čujem kad razgovaramo, nego sestra da, ona Goca se onako malo raspališ, kaže. Jeste, Goca je malo bučnija. Nismo bile mirne noviti. Nije mi bilo jasno zašto to neko čovječe smete. Jedino što u tom slučaju može se treba više povući nazad ka razglasu ili iza razglasa i gotova stvar završena. Ne, neću se povlačiti, što treba da se krijem u ovim godinama. Naravno, hoću reći samo do koje mere smo čudni, a želimo postignemo bilo kakav... A znamo mi zbog čega to je. To se radi i toga će biti da... Toga će biti i dalje, ali ćemo onda, pa eto, možemo da održimo govor na sledećoj Litiji da završimo tu priču. Treba da se trudimo, treba jedni drugima da volimo, treba jedni drugima da opraštamo, a ne stalno da tražimo mane.
Pa mi smo puni mala, mana, ne bi umro Gospod za nas na krstu da... Da. Da nismo takvi, mislim da smo dobri, ne bi nam ni trebalo, odnosno zapravo... I ne bi nam ni se radilo ni ovo što se radi, da nismo takvi. Pa naravno. Da tako da, eto, ja bih samo zamolio, recimo, kad su neke teme, mislim, stvarno, ne bi bilo loše da su možda teme ne pominju, mm-hmm. ne počinju, ako ne postoje baš dobri argumenti koji mogu da se provere. Ja stvarno ništa ne mogu, ja ništa ne znam. A, znate šta, pa evo, ovo je način... Ne mogu ni da nađem... Ovo je način na koji to... I ne želim ni da ih kvalifikujem, razumete? Uh-huh. Naravno. Ni jednog ni drugog, ni ja sam... Ma ne, počelo sam da preći. Da u 26 godina političkog delovanja... Da vam kažem. A niste razumeli smisao ovih emisija, očigledno. Prvo, ovo, kao što sam rekla, nije drugi dnevnik. Drugo, jedino što ovde i radimo jeste da proveravamo pre svega mišljenja, stavove, utiske, a ne neke informacije koje smo poskidali sa portala i sad ćemo vama da govorimo čiste istine. Šta je istina u Srbiji? Kako proveriti istinu? Šta treba da idem kod poverenika za informacije da mi dobavi istinu? Da. Mislim, to u Srbiji ne postoji. Tako da nemojte od nas da tražite nešto što ne postoji, nešto što je nemoguće. Ono što mi ovde radimo, ovo je snaga naroda. Mi ovde komuniciramo, bar u ovim našim emisijama, sa narodom. Govorimo ono što smo čuli, ono što smo videli, ono kako smo to doživeli, ono na što nam je to ličilo. Onda se narod javi, pa jedni počnu da govore svoje utiske kad su u pitanju Dveri. Očigledno da su Dveri i jesu u centru pažnje, zato što jedini imaju, eto, ne, malo su drugačiji od ostalih, da tako kažemo, po nečemu. Mislim, ono DJB već niko i ne shvata za ozbiljno. Oni performansi u skupštini... Koji je pomenuo uopšte Dveri? Pomenuo je Tvrtko, jel? Tvrtko, ali on provokaciju pravi tako. Aha, ali suština je da ja verujem da su Dveri do sada naučile da je i negativna reklama reklama. Da. Tako da, znači, ovo što smo sad celu emisiju, to je reklama za Dveri. I pravi se reklama njima. Za Dveri, da li je pozitivna ili negativna, nema veze. Svakako, bitno je da se oni čuju, da se čuje to ime u etru. Tako da, eto, dali smo priliku i Gordani, dali smo priliku i drugima, ne pada mi na pamet da nekomu uskraćujem priliku. Pa da, to i jeste pravi način. Mislim, ja apsolutno... A sada vi, ako mislite da vam ja sad se bavim istraživačkim novinarstvom... Imam jednu primedbu veliku, nek mi oprosti Tonac, ali treba da pošalje malo jači signal na modem ovamo ka slušalci, jer vas slušalci jedva čuju i onda tu nastaje problem, jer ako ja nešto hoću kažem, a vi... isto želite nešto, mislim da kažete u isto vreme, ne čujem vas i onda može da, to se dešava sa svim slušalcima, znači neka pošalje signal ka modemu ove izlaznika. Da, ali to se dešava uvek kad troje ljudi istovremeno pričaju. Bez obzira na signal, malo je teško razlučiti. Pa vi mene jedino dobro čujete, jer ja to čujem posle u snimku. Međutim, ja vas, odnosno onaj ko vas zove telefonom, jako loše. E pa to ćemo vidjeti sa koncem gde je greška. Onda malo komunikacije može da dođe do nerazumevanja. Eto, to je to. Hvala vam puno. Želim vam svako dobro. Vidjet ćemo se, ovo nije nikakva zlonamerna, da kažem, primedba. Hteo sam da podržim, mislim da je Gordana jednim delom u pravu. Uglavnom, isto vaše napore pozdravljam, pogledao sam dnevnik, srpski odličan je, to sve dobro izgleda, nastavite, puno sreće, želim vama i Vesni, i tako to. Hvala, pa se vidimo u subotu. Tako dobro. Da, vidimo se. Da, ništa, niko nije dovodio u pitanje to Gordanu. Gordana je stvarno jedna divna osoba, ja sam je upoznala tu na Liti, i ima pravo svako na svoj stav. Malo mi ovo zvuči iz Anđelova što sam sad rekla. Ima pravo svako na svoje mišljenje. Mi ćemo da radimo što mi hoćemo, kako kaže Vučić. Imamo još jedno uključenje. Biće danas Vesna burno. Premašili smo. Kako bi rekao da ćemo celu emisiju da posvetimo dve. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav iz bajkovitog Zemuna. O, vi bajkoviti nas samo provocirate sa tom vašom bajkovitošću. Pa, bez bajki nema ništa. Nema bez bajki. Je li dalje bez bajki nema ništa i zašto bi mi pričali o nekim gospodi u listerodelima kad možemo da pričamo o bajkama? Pa nemojte me provocirati više. Neću ništa da... Jer ti posle sve ja krijem. Posle sve Vesna krije. A Vesna ni pomera. Ja bih da se pridružim vama i da vas podržim u nastojanju da ostvarimo slobodna mesta za dolazak novih lepih praznih obećanja.
To nam treba, da. Tako. Eto i nešto to nam i treba, da slobodno mesto, da dolaze nam a šta nova, može da nam obeća? Šta može da nam obeća što... Evo, ukinuo nam je pretplatu. Gospoda iz Skupštine. Ukinuo nam... Halo, jel se čujemo? Čujemo se, nešto je bilo prekida. A nešto je bilo prekida. Da, ovaj, šta može da nam obeća više? Ukinuo nam je presudu. Uhapsio Miškovića. Ovaj Karić neće da se vrati. On je rekao, pa, on može da se vrati, ali samo u zatvor. Obećanje da ćemo za doček tih svih lepih novih obećanja imati muzičko pojačanje. Muzičko? Doći će nam jedan novi mladi pilot, mlađa. Mlađe? Koji će nam svira. I on je slobodan. A doći će i pojačanje iz Moskve. A ovo je Bogi, čisto svira. Tako da ćemo dobiti novi pilot. Ali ja bojim da oni... Novi bend. Oni ne sviraju isto pesmu. I uz to još kad se pridružimo i narod, onda ćemo vidjeti koliko smo mi tako lepo prosvirali. Mm. Da. Tako da, bit će ludo veselo i zanimljivo. Ludo veselo. Evo, Stano je traži da mu vratimo Tonku Nikolinu. On više je sklon Nikolini nego Saletu. Pa prirodno. A to gore. A to gore, kaže, nije za etar. Šta je etar? A mi nismo na etru, da, nismo na webu. E, kaže, koliko bi pričala da se uključila namerno, a ne zbog... Knjiga. Ja, Vesna, zašto ti to stalno ovaj... Tako da... Ja ne znam kako on funkcioniše s Antonijem. Pogotovo što sam čito, ne znam da li je jutro. Kad dolazi na Litije, a Antoni je prvi protiv... Mislim, Bože, nije prvi. Da, kako ona... Nije baš neki ljubitelj. Nije baš ljubitelj, ovi koji mu miniraju. Pa da, i to nismo pitali kako to. Koji mu miniraju one porodične šetnje. Da. Da, baš u vreme kad je Litija... tog dana mora tačno u minut da počne porodična šetnja. Eto, to nisam setila da pitam kako, zašto. Eto. To je sve diskutabilno, ne bi oko toga. A mi ne pričamo o tome, da. Pa to Vesna mene provocira. Ma, lako ćemo mi za Vesnu. Mi ćemo ona radi da pratitimo, za... Stavit ćemo je u funkciju predsjednika vlade i onda će da bude zauzeto. Neće bude moći zauzet. Da provocira tako i da... Da. Postavlja nezgodna pitanja, nego će da to vi mislite. Boga mi, kad bi ona bila predsjednik vlade, drugačije bi se ta vlada ponašala. Boga mi. Bila bi leteća vlada, leteli bi mnogi iz vlade. Leteća vlada, da. Vlada u letu. Mnogi bi dobili krila i odleteli bi ko zna gde. Prvo bi odletela ova vlada u hladu. Pošto se dosta često postavlja jedno pitanje, zašto žene duže žive od muškaraca. Čitao sam o ispitivanju koje je sproveo poznati svetski univerzitet Megatrend, gde su u višegodišnjem ispitivanju došli do zaključka. Sad si drugačije zove taj univerzitet. Kako? Koje češće zvocaju, duže žive. S obzirom da i ja želim da duže živim, ja ću sa vama i da nastavim dalje da zvocam. Da zvocamo, da, zajedno. Da zvocamo zajedno, da duže živimo, jer naš gospodar života i smrti je rekao nemoj da mi zvocate, jer i on je saznao za ta istraživanja. Hoće on da nas nadživi. Da nas nadživi, ne damo nam da zvocamo. Ako smo i tako narod, onda i mi da zvocamo i da nazovemo ovo udruženje građana Zvocara. Zvocare, da, lep je naziv onako, pravi. Hvala vam puno. Sve najbolje. Takođe. Prijatno. Takođe, prijatno. Eto, Vesna. Sve smo saznali i ovaj, i što se zvocanja tiče. Zapaljena manastirska tabla pored Novog Pazara. Srušena je škola u Obiliću, poslednja srpska. Suri ne zna li je srušena skroz, ali krenula je sa srušenjem. Pa i onu Sveti Sava, mislim da bi lakše podnela da su je srušili nego što su je... Hvala da znaš. Dali ime onako. Više ne zna čovjek šta je lakše. Hedžbura bi da bi kubija bi. Se tako zove. Mislim, koju školu ideš, koju se školu osnovu završi, a on počne da nabraja. Gde? U Srbiji? U Srbiji? Da, valjda Bil Zajed. Bil Zajed, ja. Moram Zajeb. Da, moram to, Bil Zajed. A Bil? A nije Bil, Bin. Bin. Bin Laden. Bin Laden, pa da, Bin Laden, neki Bin je. E, si čula šta je rekao naš komšija? Za njega. Nisam. Da ima dijagnozu. A ko nema dijagnozu? To je neka, kaže, dijagnoza koja... Ali nemamo mi crno na belo. Kako sad ja to da kažem u programu? Kako je mogo Brkić da kaže, ja ne mogu da kažem to. Pa ti nisi Brkić. Ja nisam Brkić, ja nisam na... Ti nemaš dijagnozu. I ja sam na snagi naroda, dobro, ajde, imamo mi neke granice, nije da nemamo.
I to je manastir Svetog Vaznesenja Gospodnjeg u Tušimlji, na obroncima Golije, prema Koponiku. Šta? Ne razumem. Može? Može. Uključenje imamo, da. Aha, da prekinem. Dobro. Evo, halo? Jasmina? Da? Gordane? E, Gordana, vi ste. Dobro, samo da kažem Vesni da nije samo onaj prvi slušalac govori ovo, nego i posle toga i drugi, aha, pa treći, neka se seti. Dobro. Ona iz Pančeva isto. Da, on je počeo, da. On je samo počeo, aha, dobro, što s toga tiče. Nego ne znam kad ću imati vremena drugi put da se uključim, aha, pa vezano za ovo... Ovu za priču? Zakoni, a, ja mislim ovo što Karić, su... Masa, mogu tu nešto? Aha, dobro, možemo što. Može, ja? Može, naravno što. Znači... nagoveštaju, kako da to kažem, uh-huh, je da će se doneti zakon o ispitivanju porekla imovine. Uh-huh. To ljudi traže i govore, naravno, zna se da. To. To odavno se priča da već godinama. Da. Taj zakon godinama, da. Uh-huh. Ali ovaj, sad je kao rečeno da će se doneti uskoro taj zakon, ali retroaktivno, samo u zadnjih 5 godina, šta je kosticao? Da, to je šta to znači? Znači da mi se da teko 2012. Lakove. Kako? Od 2012. pa nadalje. Tako je. E sad, šta meni intuicija govori? Mnogo ima ljudi u Srbiji koji su nesretni i izbegli, svaki je nesretan ko je ostavio zavičaj, je li tako? Ne znam kako, čak i lopovi koji se snašli, koji su ko zna šta tu da pokupovali i tako dalje. I tamo bilo lopova i u Bosni i Hercegovini, na Kosovu i u Hrvatskoj. Kao što ih ovdje ima. Tako je, ali mnogi su prodali dedovinu, šta će kad ne žive tamo, je li da? Možete da prodaju ako mogu, neki neće prodati nikad. Doneli nešto para, znači apstrahujem ove lopove. O njima ne pričam. Nego ovaj običan svet. I kupio jedan stan, dva. Ili kako tri, da nebitno, dokaže, da. Mogu je u Kragujevcu kupiti i tri za jedan, recimo, u Zagrebu i tako da. Dalje, gde su jeftinije nekretnine i tako. E sad, u onom jednom eventualno živi, možda onaj drugi izdaje. Šta će sad biti? Treba će da plati i za to porez, jel tako? Što izdaje. A možda samo to ima. Možda nema posla. A vi mislite da se taj zakon kome se mi ovako radujemo ne odnosi na ove političare, nego na takve... Lupati u glavu, tako je, Vesna. Te odnosno, izvini, Jasmin. Znači, ja tako meni intuicija govori. Da će se to na njih odnos, čim kaže, pet prošlih godina. I zadnjih godina. I još, možda je neko jedan stan na sebe prepisao, onaj drugi na ženu. A žena od kako je došla za ovih 5 godina nema posla, recimo u Kraljevu. Jel? Da. Kaže, od čega si ti kupila ovaj stan? Da, kako tako, u Kraljevu sigurno. Pa neko neće ni dokazati. A za to vreme će da ostade na dedinju, da? Možda je neko prodao za marke, pa nema legalno. Mm-hmm. I možda mu ga uzme, jel tako? Da. A ovo što je na dedinju, što ne plaće ni poreze, ni to je to je vezano za taj zakon. Mm-hmm. A onda je najavljen, dobro, ajde ovo malo za... kao razočarao se što su oslobođeni da. Karić i Dinkić, jel? Dobro, o Kariću, znači, ajde da sad ne trošimo mnogo vremena, mnogo sam kivnija na Dinkića, bez obzira. Da, mogla da pričam još o ispeći o Karićima, ali na Dinkića. Znači, taj grobar srpske privrede, Srbije, on, Labus, tako ima mnogo grobara. I naroda, ne samo privrede. Tako je, jedan od grobara. Sjetila sam se sad, to me asocijiralo kad si pomenula njega, da je neki u maju 2000. godine, ajde summit, ajde konferencija, ne mogu svega da setim sad u ovom trenutku, u Bratislavi održan, Vili Vimer, čula si verovatno za to Vili Vimera, on je nekad bio poslanik Bundestaga i tako, bivši zamenik predsjednika one parlamentarne skupštine OEPS-a i tako dalje, bio i na tom sastanku, bili su iz G17 plus, u Bratislavi rekli da se to održavalo, bio i Dinkić, bio i ovaj Labus koji je kao profesor političke ekonomije na ekonomskom fakultetu ovde, govorio, ja slušala to mojim ušima, što bi mi proizvodili kad možemo sve da uvezemo? Ja sam se tad ježila i znala kuda sve to ide, tada. Sve možemo da uvezemo. Da, to je bila Labusova teorija. A naravno preko njegovih... dobro, ovo sad pričam šta sam, kao i vi kad nešto kažete što ste čule. Čula sam da su mu deca u neku tamo po inostranstvu, pa isto kao i ovog. Što je umro skoro, kako zvao, onaj Radulovića u Španiji čerke, pa onda preko njih tamo se firme naprave, pa se uvozi preko... tako i ovaj. Kaže, što bi proizvodili i tako dalje. E sad, taj Vili Vimera, neki je vaš slušalac malo prepomenuo Evropsku uniju, vidim da je on još optimista, kao ućemo u tu... Bićemo, kaže. Da, u tu nesretnu Evropsku uniju.
On je pisao nakon toga, a tu znači prisutni G17 plus koji će nam posle uraditi ovo što su nam sve napravili, uradili, piše gospodinu kancelaru, Šreder ovom što je sad bio ovdje, jel? Izveštaj sa te, ne znam, konferencije ili kako da je nazovem, šta su tamo zaključci toga, gde naši sede prisutni, niko nije napustio, niko se nije bunio, gde se otvoreno kazalo, između ostalog, da Srbija trajno mora da bude isključena iz evropskog razvoja. Nađite to negde na internetu, to nađite to. Pa ja mislim, za to ne treba tražiti dokaza, sve ide, sve tako govori je, da je to tako. Je. Da. A recimo, piše tu da Kosovo mora biti država, recimo piše da sila ima da stoji iznad prava, tamo gde međunarodno pravo stoji na putu, primjer radi za Kosovo i za sve drugo, treba ga ukloniti. Da. E on to o tome izveštava Šredera odmah iza toga da je to uspešno, a da su naši bili prisutni, da se nisu ni pobunili. E danas on oslobađa toga i ne on, dobro, nije on. Sudovi, a po čijim ingerencijama su ti sudovi? Takozvani sudovi. Ako ne valjaju ti sudovi, ako su sudije, onaj jedan je Hrvat, a ovaj drugi je Montenegrin, dobro, ne u ovom sudu, izvinjavam se, nego u ovom za ratne zločine, vamo specijalnom i tako dalje, što nije smenio. Da. Zašto je uzeo kadrova toliko iz Demokratske stranke? A sve vrijeme napadamo samo Demokratsku stranku. Nikad ušao, niti on napada ove koji su ostali. Ni njega, ni Demokratsku, ni možda... ja uvijek izađem na izbore, pa u datom trenutku za koga mislim da me neće prevati, ja glasam, to mi je i dužno, to bi trebalo i zakonom urediti, a kamoli tu propagirati na izlazak na izbore. Pa ja direktno podržavam njega ako ne izađem na izbore. Znači da sam zadovoljna, lepo mi sedim kod kuće. Ne, idem, obavezno idem. A da li će me taj prevariti, ali ima i ona, znaš. Ko te jednom prevari, Gospod Bog ubio samo njega. Dva puta i mene i njega, a treći put tek samo mene. E, mene niko neće ni dva put prevarta, jedno može. A šta za nas, 13. put? Što ne izlazite? Pa ne, što nas varaju već, ja mislim, 13. puta. Ali ne, uvek drugi može da te prevarati. Ali prvi put, taj drugi, jer recimo mene je uvijek. Pa meni je ovo utisak da su ovo sve jedni. Kad je ovaj čovjek izne ovu teoriju sa prskanjem i ostavljanjem. Da, prskanjem, da. Da, mene je Drašković prevario 90-ih, da, mene je Drašković sad prevario. Pa ovo je sve Drašković, još uvijek. Dinkić i Demokratska i ovi naravno da nisu nikad, naravno. Da. E sad ako me prevari ovaj Boško, prevari. Ali prvi put će biti. Čak i ako budu sad izbori, opet je prvi put, jer ovo je kratko. Ništa, ja još nisam vidjela da je on sa linije skrenuo. Ne. Dobro. Još uvijek ništa. Važi, hvala. E onog trenutka kad skrene, ja prva imam da se javim da kaže, ovo prevario me. Ne, da sam ja to verujem. Naravno. Zato i ozbiljno shvatam to što pričam. Naravno. Hvala vam puno. Molim, prijatno. Hvala puno, bilo je to Gordana. A sad ćemo malo da se pozabavimo ovim našim, pre nego što odjavimo, već smo prešli termin. Dobro. Miko, da je ono. Da se pozabavimo ovim slušalcima koji se javljaju preko Facebooka, pa preko Skype-a. Mića Petlić kaže, pozdrav našim devojkama, našoj snazi. Kako to da ne pročitam? Pa kako? Zamisli to. Kaže, evo, javljam se sa gradilišta fabrike čipova Mabudala. Stoji, valjda se tako zove fabrika, Mabudala. Mabudala. Pa, Mabudala, to je na arapski, kad se čita. Da, pa da. Mabudala. Mugdala. Mabudala. Ramudavala. Da. Stojim na zemljištu fabrike, najđe, a budala koliko hoćeš. Fabrike niđe, a on je otišao tamo gde je trebao budala da pravi fabriku. Znaš, kad nam je obećavao budala. Kaže, stojim na zemljištu fabrike niđe, a budala koliko hoćeš. Evo, spremam se da napustim ovo mesto i čekam autobus Mercedesove šasi, ali nema ga, vele, neće ni doći. To je isto obećavano. Dolaze samo obećanja koji se pod uticajem izjava političara pretvaraju u niz laž i samo laž. Sve je trulo u državi Danskoj, to kaže Mićo, ubićeš nas Mićo s ovim... s ovim objašnjenjima, sve nam je jasno kao dan, kaže Aleksandar Nikolić. Uvek sam se pitao za koga glasaju ljudi koji rade po opštinama ne računajući trenutnu vlast i njihove ljude koju vlast postavlja, pa ko drugi radi po opštinama? Sigurno ne radim ja. Sigurno ne rade ovi koji nisu oni ili oni ljudi ili one koji su oni postavili. Mada tu je pitanje njihovog rastegljivog stava ili novokomponovog uverenja od izbora do izbora. Šta je sa običnim radnicima u opštinskim strukturama? Da li su oni večno u koliziji sa svojim stavovima obzirom da oni rade do zaslužene penzije? Da li su oni samo moralni kameleoni i kako ih tretirati u njihovim obećanjima, odlukama, rešenjima od izbora do izbora? Zanima me to
radi moje vizure, pozdrav. Da, to malo ima u tim javnim preduzećima dosta ljudi koji su stvarno spali na minimum, minimuman, tako da nije baš tamo cvetanje ruža, pa je pitanje, jedino što njih tamo drži, to je što ih pre izbora pretpostavljam, naplaše da ako ode Vučić, onda će ovi. Da neće biti ko penzioner. Ili će se pojaviti, kažu, u novoj vladi neka lezbejka koja će da vas sve otpusti, tako i oni pričaju. A ne smijem to da pričam. Mora žena gej. Kako? Evo i Tonac kaže da ne treba tako. Tonac kaže da imamo nekoga na vesu. Dobar dan. Ja sve mislim. Dobar dan. E, Kristijan ovde iz Novog Sada. O, dobar dan, Kristijan. Kako se gospođo Jasmina? Gospođo Jasmina i gospođo Vesna. I pardon, i gospođo... Mene niko ne pita. Vesu ne pita. Kako se... Ja se izvinjam, gospođo Vesna, kako se... Prihvatila je Vesna, izvinjena. Super. Gospođo ili gospođić? Gospođa. Gospođa, svaka čast, izvolite. Čujem, javio mi komšija Dušan, javio se opet tvrtko, pa je uzbudio mnoge gospođe, pa rekao da vidim, da uključim ja šta se dešava tu. Imali ste šta da čujete? Tvrtko smo ludilo nešto između, ne znam, ja sad, ja iz Treće Srbije ne znam na čiju stranu da stajem, na Boškovu. A, dokle je to došlo s tim Srbijama? Molim? Dokle je došlo to sa tim Srbijama? Treća Srbija. Vi ste Treća Srbija, ali ima posle vas nešto? Mi smo iz Treće Srbije, da. Dobro. Nas su iz Treće Srbije napali Boško Obradović i Vladan Glišić. A. Šta vam radi ovaj Vučić, pa stvarno svakam u čast. Pa, Boško dok je vodio snagu naroda... Kažem ja, ovaj narod nikad nije bio nesložniji. Da. Boško dok je vodio snagu naroda... Nama nije dozvoljavao iz Treće Srbije da se javljamo tu na vaše radiostanje. Mada ne bi bilo loše, razmišljao sam i sad puno o tom tvrtku, ne bi bilo, nije to loša ideja, ponovo vi da napravite crnu listu. Pa da li ja se šalim s njim, ne bih to rad. Ja bi predložio, na primjer, da vi stavite tvrtka na crnu listu. Ne, tvrtka ne, nikak. Pa ponovo da ga zabranite. Treba meni neko da me provoca. Vidite da vam šov napravi od emisije. Čuo sam, ono zvoni mi telefon, uključi snagu naroda, evo, uzbudile se gospođe. Jeli? A ne znam šta im taj tvrtko radi, morat ću... Ne, on zna koga treba da uzbudi, a uzbudio je te koji su vam se javili. Kažite mi, Jasmina, da li je vas možda monah Antonije spomenuo u subotu? Čuo sam neki snima govor, pa je spomenuo sestra Jasmina. Nije u subotu. To vi možda? Ne. Sigurno da jesi. Nije, u subotu me ništa nije spominio. Ne, ne, jeste preslušali ovaj snimak? Koji snimak? Pa zašto slušam snimak? A je li govorio u pozitivu ili u pežorativu? Ne, ja zašto slušam snimak kad mi se ovdje snimak? Ako mi je ništa jasno sad, a inače nakritikovao je opoziciju onako iz... Naravno, pa on ima svoje razloge zašto to radi. Preslušali ste taj snimak, samo se imam sad... Ne, ne, nisam, pa bila sam tamo što bi slušala snimak. A mogu da poslušam ako nešto nisam čula možda. A to je bio onaj govor pred RTS-om, a? Dobro, posjetite, tako je, vi znate ovaj. Pa ne znam. Ne znam sad da vas uputim, a da pregledate snimak. Dobro, ima na YouTube-u, nije problem, naći ću ja. Ali to što, to svi znamo koji problem ima. Na YouTube-u našao sam na nečijim profilima, ali sad od vaše prijateljice koja je gostovala tu. Pogledajte, preslušajte to. Dobro. Pominje sestru Jasminu. Pa mi nikako sad nije jasno. Monah Antonije podržava vas, govori o vama sve u superlativu. Vi se nalazite, koliko sam čuo, u nekim kancelarijama pokreta socijalista. Ko? Ko, ja i Antonije? Ja i Antonije u pokretu, kod Vulina? Pa ništa mi nije jasno. Znači sad... Ma da, pa tvrtko je malo deti. Pojavljuju se tu neki gospođi, na primjer Branislav koji na radio reciklaži non stop propagira, kako se zove, litiju, subotom što ide. Pa mi sad ništa nije jasno. Kritikuje vas, vi ste zajedno sa, mislim, jedno opšte ludilo, totalno ludilo. Niko mene ne kritikuje. To vam je ono, jeste gledali pre neki dan kako su bili protesti? Ništa mi nije. Sa jedne strane je bio ispred vlade. Evo, objašnjavam. Sa jedne strane ispred vlade bili su protesti vojske, policijskih i vojnih sindikata, a sa druge strane su došli protivnici tog protesta da protestuju. Eto. To je. Jeste bili možda... A gde su te prostorije, Vulinove? Jeste bili u subotu sad? Da. Da. Jeste bili ste, da? Da. Da bi ja sam malo kasnije. I to je ispred zgrade RTS-a kad je držao govor. Bila.
Pa ja kako niste bila. Čuli da vas je spomenuo? Pa dobro, spomenuo. Pa verovatno sam pričala s Gordanom. Pa da, Jasmina je voljela dnevnik, da li vi pa Jasmina, verovatno je u tom kontekstu spomenuo. Gospodin Jasmina, znate ko je Jasmina Vujić? Znam. Mislim, ne znam je lično, naravno, ali znam. Su oni održavali možda neke sastanke sa, u San Francisco, Jasmina Vujić. I? I ko još? I Antoni? I Antoni? Boško bra, ne, Boško bra, pa meni a ništa to ne znam, nije. Pa ne znam, ja to nemam, što ja stvarno... Što bi oni održavali sastanke u San Francisco kad je Jasmina Vujić bila tu i u Beogradu? Da. Jest, da, tako sam ja nešto čuo. Ne, a vi ste totalno neupućeni, pa Jasmina Vujić je u Dverima. Da, člani, ona ja je u... Ja ću morati Srednje Srbije ja da pređem URS. Ne, ja verujem da ste vi tvrtko koji je URS, promenio URS, postoji URS. Morat ćemo da URSamo celu Srbiju. Mislim, ne vredi ovo više. Ništa, morat ćemo vesna jednu pauzu da vidimo šta ste vi rekli. Mlađan Dinkić. Mlađan Dinkić je, o, to je budućnost Srbije. Da, to, da. Vidite da je ono uništi... Budućnost iz Titograda. Iz, ovaj, iz, da. Iz Titograda budućnost. Nego, znate šta sam ja teo vama da kažem? Da vas nakritikujem. Da, danas... Nemojte vi, mom prijatelju Šoletu, da upadete u termin, jeste čuli? A kad je njegov termin? Uveče? U pola osam, kad počinje dnevnik, onda on počinje emisiju, a vi puštate reprizu. A moju reprizu? Pa dobro, pa vi nemojte gledati reprizu, gledajte uživo, kad nije Šole, šta? Da, ali smanjujete mu slušanost. Ma da, repriza, kako može repriza Šole to smanjiti? Šole, ti je li si? Ne, ne, Šole, ti li si? Dobar je tako Šole. Sam čuo. Šole je naš drug. Nema Šole tonaliti, zašto? A neće, a vam se javlja Šole? Pa javlja vam se u program? Šole. U program ne, jer on valjda... Ako budete nastavili da ga reprizirate, ima da vam se javi Šole. Nek se javi, baš da vidimo. Ma, ima, a, znate šta, to je isto čudna, čudna navika. Imate još jednu predstavu od strane Šoleta. Ako budete nastavili da reprizirate emisije svoje u njegovom terminu, počet će on da vodi emisiju u vašem terminu. I ima svih pet slušalca da vam odrežu. Znate šta, to je tako tipično. Ostavit će vam samo tvrtka. Samo tvrtka meni dosta to. Samo da vam kažem, to je tako tipično srpski sve što pričate. A, i Šole, i mi, i svi ja, ovi drugi radi, treba ja da budemo na istoj strani. Srbi, majka mu stara. Pa ne znam kakav ste vi Srbi, ne bi u to da ulazim, ali kažem, mi vi treba da budemo na istoj strani, valjda, ne sad, ajde a sad. A vidite da bacam koske raskoske. Ja vidim, zato vam to je kažem. Zanimljivo, ovaj, imamo još nekoga na vezi, ajde čujemo ajde, koji čujemo sledeći. Ajde čujemo šta će sledeći, sad ćete da vidite. Dobro, kako mi dobro, to radimo. Ja vas pozdravljam i počet ću stvarno da vas slušam. Pa počnite, vreme je. Vreme je. Ako ne zabranite tvrtka, ako ga ne stavite na crnu listu... Nema, to ovaj, ne postoji crna lista. Možemo neke ružičaste da pravimo liste, Vesna i ja na ženskih snaga. Ništa. Hvala vam puno. Ja vas pozdravljam puno, puno i nastavite samo... Kažite samo mi samo tako. Ovaj... jeste kredit podigli za centralu ovu što pistio? Naravno, naravno, to je, ovaj, to imamo, Vesna ima nešto pa pritiska kao da ispade da nas stalno neko zove. Da. Šalimo se, naravno, zanimljive su ove priče kako, repriza, mislim, kako repriza može Šoletu da smeta, a pre svega ja sam mi se viđala sa Šoletom, nikad mi ništa nije rekao da sad treba da isključimo program kad je neko drugi. Ovaj, tako da, ovo je samo, što kaže Kristijan, bacanje koske, ali eto imamo više tvrtka. Halo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, Vesna je ovde, pomože Bog, pozdravljam vas. E, Bog vam pomogao, Vesnu Vesna. I Tonca. I ovaj, baš je ovaj, ova emisija bila ovako vruća. Vruća, dinamična, da. Pa, baš da, dinamična. Pa evo, da mi to sad ovako nešto smirimo na kraju. Ajte, molim vas. Ja sam se zato javila, mislim da ženska snaga nije ništa bez, nije kompletna bez razmene recepata. E, da. Nekako ste to propustili, mislim, ovako emisija ženska snaga, sve žene nešto politikom i ozbiljnim temama. Ono, recepti bez jaja i to, to će nam trebati uskoro. Oni, kako se zva? A ne, a treće nam je živci. Pa, neki sam recept smislila, na primjer, šta misle za dinstanje živaca biračkog tela na tihoj predizbornoj vatri? Uf. Pa je sečeni ih na kunkase. Da, onako, sitno seckanih nerava. Sitno seckanih živci i pikantni dodaci. Kunkase ili žilijen. Žilijen, da, žilijen. Obećanje, obećanje, onako malo crveno, malo zeleno, malo od svega, pa onako ovaj, fino. Pa kad se to smuti, možda prospeš kako pa onda malo sa strane istranžirate volju naroda, pa fino odvojite posle izborne koalicije od volje naroda, pa to isto sve udistate onako lepo. Da. Mislim, to bude obično tako posle izbora, to bude onako na meniju. A kad se smuči od tog jela? Pa onda ono uzmete dezert.
E, ima i toga, da. E, ima, pa smo, na primjer, napravite, ima to ni poznati, je ovo poznato zaslađenje, ona ambasadorska glazura preko izbornih rezultata. E, to je, to je lepo, da. E, ono. I to, posle toga, kad vam se smuči slano i slatko, onda, ne znam, soda bikarbona. Možda soda bikarbona ili tako ne. To soda bikarbona, obavezno. Nešto za dobro varenje. Nešto za dobro varenje. Eto, limun i soda da bikarbona, sve leč. Sve leč. Soda bikarbona je jako zdrava. Pa čisto u vezi s tim što neko rekao da žena ne zna šta hoće, eto, hoćemo, ja bih rekla šta ja hoću. Neću da mi vređu inteligenciju, neću da me lažu, da me obmanjuju, da glume iluzioniste, da treba da im verujem. Da. A ako nešto kažemo, kao što ste vi sami rekli, iznosimo svoje iskustva, nešto smo mi doživjeli, što smo vidjeli, čega smo bili svedok. Da. A onda neka svako sudi po delima, svima i nama i njima, ali ako donosite neku odluku za nekog se opredeljujete, gledajte šta radi sada. Sada. Ne šta priča, nego šta radi. Ne šta je bilo i šta će biti, nego šta jeste. Da, baš šta radi. Da. Šta rade, a mislim da ništa ne rade, uglavnom samo pričaju. Po delima ćete ih pozdati. E, baš po to. Po delima ili kako si rekla? Po delima i o delima. Po delima i o delima, da, možda. Ja ne znam čemu ta potreba da može. Kako je ona jedan ušao u narodnoj nošnji? Zašto je skidao narodnu nošnju? Kaj je ono bilo? Ne znam. Ne znam, ne znam, ne, ovaj razne, ovaj... Ali bilo bi lepo. Eto, ne bih da vas više zadržavam. Hvala vam puno. Uspela sam tek na kraju da se uključim, pa... Bilo je danas dosta uključenja. Hvala vam puno, sve najbolje. Hvala vam, prijatno. Da, zamisli kako bi bilo zanimljivo kad bismo ih sve obukli u narodne nošnje sa šajkačem u Skupštini. Nego ja ne pominjem uopšte ove koje neću ni da pominjem, a ti non stop ih pominješ. Ove što neću da pominješ. I o delima pričaš njihovi. Pa ne, nisam ja pričala o njihovi, nego si ti shvatila nešto što ja nisam rekla. To tako krene, razumeš? I onda počnemo tako mi, koji mislimo isto, da se svađamo međusobno. Da. Tako što se javi Kristijan pa nam kaže, nakuška nas jedan. Ja ne znam šta je on rekao. Sam misli, a kakve veze ima monah Antonije sa ovom, sa Los Angelesom? Ne, sa San Franciscom. A sa San Franciscom? Sa San Franciscom Antonije, nego ovo je Boško. Možda je bašao neku mantru na njih tamo. Ne, Boško je valjda bio sa Jasminom Vujić, pa normalno zašto da je bio. Zašto ih pominješ, ti rekli da neću. Da, ja... Neću. A tebi je pre rekao da se nalaziš u Vulinovim prostorijama. Ja, prostorija ne za deta. Ja sam se srela jednom, jeste? Ja znaš s kim sam se srela? Sa nekim Vulinovim potpredsednikom, neki mladi čovek i bila sam šokirana, ja sam mislila da se zezza, pa sam čula to stvarno, misli da će da bude predsednik. Ja, mučenik. Ne znam kako se zove. Ne znam da se kandidovala, da je to bio jednom u jednom društvu. Ali baš da sam išla kod Vulina, pošto... Ja bi otišla kad bi znaš će... Ne, pa mi se nalazimo u Vulinovim prostorima. A, tamo kujemo planove. Mislim, ja rekao socijaliste. Socijalisti neki kaže. Da, pa kao to je ovo. Aha. Eto. Da vidimo da li ima... A, imamo odgovor na ono pitanje. Ko je postavio... ja mislim, Bajković i Zemun je načeo jednu priču ko duže živi. Kaže, žive duže da imaju vremena da razmisle na miru sa kakvim kretenima su živele, kaže Stanoj Đorđević. Da, a Duško je rekao kao, zato što žene nemaju žene. Zato što žene nemaju žene, pa žive druže, to je rekao Duško. Ja se nadam da čitamo redom poruke, a ovo smo pročitali, dobro, da nekog nad se ne ogrešimo. Vesna, mi smo prekardašile. Hvala. Znaš. Ući ćemo u nečiji termin na nekom drugom radiju, pa šta smo onda uradili? Zamislite repriza. Moram da pitam Saleta da li repriza traje isto ovako dugo. Imam još jedno uključenje, pa da se razidemo. Halo? Dobar dan. Dobar dan, Slavice. Izvolite. Zvane Slavice, Smederska Palanka. Dobar dan. Evo, ja uvek volim da se predstavim puno, zato što ne da bih da pravim radiju, nikakav problem. Hoću ono što kažem, da se predstavim i da stojim sve što kažem, jer ja kritikujem ono što ne valja i ne slažem se. I moj prezir jedini je prema komunistima. A uvek ih ima. I uvek stradamo i uvek je neprijateljski su raspoloženi prema nama narodu i prema državi. I dok se god ne oslobodimo njih, mi ćemo prolaziti kroz ogromne probleme. Čuo sam malo pre Bajkovitog gde kaže doći će pojačanje iz Moskve. Ako je mislio na profesorku Miru Marković,
Ona je za mene ne samo profesorka, nego je kraljica Levice. Ali ona je komunista isto Slavice. Mnogi prite koje sam čuo. Mira Marković. Ja sam propratila. Ja sam bila... Ali Slavice, vi pričate negativno o komunistima, a hvalite Miru Marković, pa ona je komunista. Ona je levičarka. Aha, a šta su komunisti? A šta su komunistari, desničari? Levičari nisu komunisti. Komunisti su bili svi dosovci. Dosovci? A zna se Čeda, Tadić, kako se zove, onaj, Štušus. Ja, Slavice, zbunili ste nam tonce, sad i on kaže, nije mu jasno. Jesi ti ja rekli kako treba se zove ova emisija? Kako? Nisim rekla, ne. Dinkić. Terapija. Terapija. I potomci. Ne, ne, Slavice, nije baš tako. Jesu oni svi komunisti. Oni su nastavak, Mira Marković je nasledila druga Tita, a ovi Miru Marković. I tako sve do Vučića. Ali u kom smislu ona nasledila? U ideološkom. U ideološkom, ono, radi narodu šta ti volja. To je komunizam. Ona nije ubijala decu, narod. Ona je završila, koliko znam, akademiju policijsku gde je i predavala. To je vrlo težak fakultet. Jeste, jeste. Niko više nije završio posao. Niko posao nje nije završio taj fakultet. Slavice, da se uozbiljimo malo. Nemojte Miru Marković, mislim... Prošli put ste Kara Đorđević, ja sam Miru Marković. Da bude uređena zemlja Srbija kao što je Engleska. Oni su monarhija, imaju levičare. Engleska ne bi bila tako uređena da ne razređuje ove druge zemlje kao što je Srbija. I tu ne možemo se saglasiti. I mi treba da imamo monarhiju i da uđe... I da postanemo kolonizatori. Profesorka Mira, da se razređuje... Ona da nam bude kraljica. Levice. Da oteramo ovu Grkinju i da nju udamo za ovog Gicu. Da. I mi bismo... I onako i udovica. Vesna, ti ja ne idemo kući, ovdje postoje zanimljivo. Izgledajte, Slavice, izvinite, mi se, malo ste nas inspirisali da nam mašta proradi. Dosta mi je komunista, ja znam odlično. Pa nije mi jasno onda zašto pominjate Miru Marković kao neki primjer. Ona je i bukvalno iz komunističke porodice, iz komunističkog poretka. Dobro, otac je bio, od njemu nisam čula nešto, moma Marković. Pa da. Odrazili s Markoviću sve najgore, ali moma Marković nisam čula njemu ništa loše. Vrli komunistički Crnogorac. Crnogorac, da. Crnogorski komunista. Crnogorski komunista, oni su bili bolji, nežniji. Nežniji su bili prema naravno. Da li ste čuli za Kiku? O njoj sve najbolje se priča. Ma šta se pričao, šta nije? Mi smo videli kako je bilo, Slavice. Pa bilo je strašno. Bilo je, uništili su nam sve što su mogli. To je Tito, Tito Austrougarski kapla. A da, a ovi su... Nastavili se. Nastavili tamo gde... Evo i ovi isto nastavljaju. I ovi sad nastavljaju, tako da je to sve isti koš. O čemu mi pokušavamo našto pa da vadimo... Pa mora Srbije ovde monarhija. Kakva monarhija? Može bude monarhija, ali ne može to bez kralja. Pa imamo kralja. Koga? Aleksandra II. Karađorđević. I ti opet? A to je što ga zovu Gica u narodu. Komunisti određuju kralja. Ma kakav kralj kad ne zna ni srpski, ne zna ni gde je? Ja sam se lično u balanci srela sa kraljem. On je meni primetio obal da ja ne vidim. Obe ruke pružio da me prihvati. I mnogo lepo govori. Kralj ne da govori srpski, on govori više stranih jezika. A nije to taj, onda ste vi na nekog drugog naišli, Slavice. Zato što naš narod i naši političari, oni ne znaju... On je rekao, ja došao da ja vas koristi. Ne, ja sam bila dole kad je bilo ono na Kosovu, na Gazimestanu one godine. Naši politici... I sad ne može kralj, moćnik. Kad su, kad je masa počela ovako, da urla, on... Da, on preti prstom. Učutite! Stoko jedno, da. Ja bih bila još gore da sam njegom mesta. Pa, vero. Ja bih tukla. Ništa, Slavice, nećemo u tom pravcu. Koga? A Vesna bi bila... Kako on njih trpi, ja ne znam. Koga? Kako on trpi? Ljude koji su došli na Kosovo.
ja volim da ono kad se kaže, kad kažu ko je kude. Ajte, molim vas. Kad dođeš kude. Ja bih njima rekla ko je kude. Vreme je da završimo emisiju. Vreme je da završimo emisiju. Bilo je stvarno dosta za danas. Hvala vam lepo, u svakom slučaju. To je vaše ovaj gledište i saslušali smo. Naravno, nismo izdržali baš mirno da slušamo. Malo ovaj... Da, ja imamo duš. Da, da, i kaže, stanuje, opet stanuje počela, a kaže, stanuje, je li ovo bio Koštunica ili se varam za onog, kako se zove, Kristijana. Kristijana, e, možda je bio Koštunica. Možda je bio Koštunica. Bio onak sam zbunjen. Kao neobavešten, Kristijan neobavešten. Da, e, možeš mišći. Misli. A, da, da, stanuje, opasnije stanuje, oko južna pruga, ali reaguje, stanuje kad treba. Počela podela dresova za sledeći mandat, očekuje se Karić, Legija. E, Legija je na vratima već kuca da izađe. Već, boga mi, bit će oslobođeno Kosovo. Videla onaj fotorobot što ga jure po Beogradu. Nisam videla. Ne kaže, ne, kaže, neko je odmah video kad je ovaj pucao Đinđića i video da to nije Zveki. Aha. Nego je nacrtao fotorobota, a onda su sklonili tu sliku. I sad su je našli u boji, kod je juče crtano. Ovo se kaže onako, žovijalno. Da, da. I sad oni jure, ali kažu, taj je Hrvat na taj fotorobot. I on je, kaže, pucao. Tako da je, evo, Legija je sledeći. Ja ne znam za koga su pravili ove zatvore, stvarno, Vesna. Da nas. Da nas. I za ove penzionere što traže po 5.000, naviklo, znaš. Naviklo. Lako je se navići na hedonizam. I kaže, sad bi oni teli, e, kaže, svako ko javno zatraži ti 5.000, idu u zatvor. Jer to je kriminal. Tražiti od zemlje koja se oporavlja da ti sad nešto... Ovaj... se pročitala. Vesa se sad kaže. Saša Vurdelja nam šalje poruku, Jasmina, pozdrav. A mi moramo sve da čitamo. Pa moramo. Da. Kad smo čitali ono što nije za etar. Kad smo slušali. Kaže Jasmina, pozdrav. Ovi tvoji slušalci kao da su bunilo pili danas. Ja ne znam šta je to. To su da bikarbona. To je nešto u vazduhu. To je nešto u vazduhu. To je ta soda bikarbona i limun što si ti rekla. To mi se sviđa, moram da probam. Vidim da su veseli. To leči sve, kaže Kurin. Ma kažu svi novine. Sve leči. Ukidamo, znači, zdravstveno ovo osiguranje. Moja ljudi, samo... Ako je Kurir našao lek za sve, nama i... Sodu, bikarbonu i limun i nema. A znaš šta, nama i ne treba lek pojedinačno. Od šećera do raka leči. Nama ne treba lek, nama i treba lek za sve. Jer nas je... Univerzalno. Mi bolujemo od svega. Ovaj... A Branimir Hodarić kaže... Kaže, mi smo brod ludaka. Upropastište nam ovako ozbiljnu emisiju, morat ćemo završimo dok... Dok ne bude ono baš stvarno, dok brod ne isplovi iz luka. Dok smo još mi, normalno. Mi smo kao, znaš, ono, ko vuči, svi ludi, samo on pametan. Kao, kao. Zato što sam ja pametan, zato ću, poštovani gledaoci, danas da odjavim ovu emisiju. 011-409-22-84, to je telefon na koji ćete moći da se javite i sutra i preksutra u terminu od 11:30 pa nadalje. Zahvaljujemo se danas na ovako lepom druženju. Aktivnom. I Vesna i ja vas očekujemo i sledeće srede. Prijetno, svako dobro. Svako dobro.